treći put za 3 turnira, Auroru Mongole, muka mi. I jednih i drugih. I onda posle svega toga ideš i pričaš u podcastu isto to, pa te onda neko zove ovako ovde u podcast da pričaš isto to. Da, ali u podcastu uvek možeš duže da nešto pričaš, objašnjavaš i ostalo, opuštenije, ne moraš da budeš toliko sad ozbiljan, profesionalan, možda kažeš šta misliš, a ovde je onda na srpskom, znaš, pa onda dok povataš reči malo. Dok skapiraš šta treba da kažeš. Kaže, da. Dobar dan, dame i gospodo, dobrodošli, možda i veče, ne znam kada ćete ovo gledati, ali dobrodošli u novu epizodu Linked podcasta. Imamo specijalnog gosta Janko Paunović, čovek pravo sa ESL streamova ovde kod nas u studio. Hvala Janko što si došao da malo porazgovaramo šta se desilo u prethodnom periodu. Kako si? Nema na čemu, hvala na pozivu. Super, ko što si rekao, sad se Rio završio, to smo radili iz studija u Stokholmu, tako da malo drugačije nego ko što sam navikao kad je turnir u Brazilu, posebno zato što iskreno u životu nisam, što se tiče kantera, ne postoji nešto kao što je kad u Brazilu u areni pred brazilskom publikom gledaš brazilsku ekipu kako igra. Znači to je stvarno ludilo neko koje ne može da se poredi ni sa čim drugim. Ima ekipe, igraju pred svojim fanovima tu i tamo, imaju favorite. Kelni je Kelni, kad je neki dobar meč, publika stvarno ispoštuje, ali ovo je nešto što je totalno drugačije. Mislim da u e-sportu celom, ne samo u kanteru, tako nešto ne postoji. Tako da je, tako mi malo bilo teško da gledam na daljinu šta se sve tamo dešava. Ja sam to poredio sa utakmicama Zvezde i Partizana, znam da si ti veliki partizanovac i da ideš na košarkaške utakmice, ali može sa time da se poredi, ali bi tako nekako paralelu? Recimo da je taj tip meča u kanteru je nešto najsličnije što bi mogo možda malo da uporediš. Ipak su kod nas, posebno ako je derbi u pitanju. Ajde kad bi rekao sad neka utakmica Evrolige da Partizan ili Zvezda igraju s nekim drugim levim, možda tako nekako, ali baš sa derbijem ne može da se poredi. Više sam mislio ali Zvezda ovo, i Partizan. Da, ima zato što ima navijanja konstantnog, imaju sve grupe, imaju bubnjeve, imaju pesme, mnogo su glasni kad ekipa igra dobro i kad pobeđuje. Kad gube onda malo... Onda ih nema. Malo se začute, ali da, mislim, stvarno je ludilo. Pa bili ste i vi za Major kad je bio Rio. I uvijek raspravljamo o tome. Da. I još kad je tad bilo u onim prvim fazama je bila publika. Pa čak i tu si dođeš i vidiš koliko je glasno, koja je ludnica. Da nije bilo publike, tad tu ona ekipa Furije ne bi nikad stigla do play-offa. Najverovatnije, ali bilo je zabavno. Ja sam ostavio namerno i prostora da najavim Svojića. Sad svi znaju, ti si ovde domaćin, nema tu neke posebne najave, ali ono što je drugačije od svih prethodnih epizode je što u ovu dolaziš kao šampion iz Niša. Neko je osvojio Rio, neko je osvojio drugi Grand Slam, ali neko je osvojio turnir u Nišu, tako je. Teže meni bilo nego Vitalij. Ali da, još jednom, ja ti se zahvalio i privatno i tamo kad sam bio, kad smo dobijali nagradu za prvo mesto. Hvala za pokrivanje tebi i kolegama. Isplatilo se. Bilo dobro organizacija, bilo dobro. Nisam stigao mnogo pogledam Rija zbog toga. Gledao sam grupne faze, od play-offa sam možda pogledao par rundi. Vidio sam sve rezultate i to, vas dvojice ćete da me uputite, ali rekao bih da ništa nisam propustio. Vitality, pa par mesta prazno. Da, pričali smo telefonom, ti i ja negde najviše sam pričao to u polufinalu. Znaš kad gledaš turnir i jedva čekaš da dođeš kući da igraš kanter. Da. Dobro bre, stani polako, stići ćemo mi do Rija, to gledamo svaki dan. Recimo kakav je turnir u Nišu, kako je LAN u 2026. u Srbiji, kako izgleda. I da li krenu u 8 ujutru, završiš se u 6 ujutru sutra dan? Nije, završio su 2. A smo napredovali čoveče. Da, ja moram pohvalim, bio je Gojko i cela njegova ekipa u organizaciji i bila je čak ideja, rekao mi je G, igramo best of 5 finale. Ja rekao, Gojko... molim te. A on kao, ne, ako bude bilo završeno u dogledno vreme polufinale, pošto se igralo zbog streama jedno pa drugo polufinale, mi smo čekali da momci završe.
Pa kao, ajde, kako mi je rekao, pa svi danas igraju best of 5 finala. Čak i major. Da. Ja rekao, dobro, ajde, ali kako smo započeli smo finale, ne znam, oko 11 uveče, rekao, ništa. Tako. Ja rekao ti ja sam mislio u 2 je počelo finala, ono do 2 već sve gotovo. Ozbiljna organizacija. Ne, bilo je top. Pa Fejsice gazi duže od toga, Da. čoveče. Gurali su za grupnu fazu, prvi dan grupna faza, drugi dan play-off, gurali su za grupnu fazu 2 streama, play-off je išao 2 četvrtfinala u isto vreme. Manje više sve bilo kako treba. A ko je kao glavni organizator? Ajde, znam da se igralo u Game Pubu, G radi mrežu i sve ono tehnički. Sad zanima me ko je glavni odgovorni za organizaciju, s obzirom da zvuči da je bilo dobro. Game Pub Niš, kod njih se nosilo na YouTube-u. Pretpostavljam da su Gojka zvali što se tiče sve organizacije i celu tu njegovu ekipu ljudi. Bio je Paki, on je prenosio i sad bilo je par momaka tu koji su skakali sa njim, pa komentarisali. Imali su i obzervera, ceo fazon i neki, da kažeš, mini studio, tako da je bilo u svakom smislu top. Meni se dešavalo, pogotovo u posljednje vreme, i CS2, pa mislim, ne može baš ni svaka mašina to da izgura, ali su i uslovi bili sasvim solidni za igranje. Ništa drugačije nego što ja imam kod kuće. Ništa drugačije nego što je bilo na Majoru u Budimpešti, jer su i G i Vuk su radili tamo. Mislim, na kompove, monitore, generalno, igraonica kao igraonica, sve je bilo top. Nije bilo ono kao da kažeš nekih najjačih naših ekipa, tipa da su došli, ne znam, Kindo, Dragon, Vladan i ta fela. Janko Šev, Jure. Tako je. Ali bilo solidno. I pobjeda na kraju. Koliko je bilo prvo mesto? Šta, nagrada? Da. Soma. Ujebote. To sve bolje. Ja kako si ga nosio kući, mora se preko leđa, ti si okej. Sećam se mi kad smo počeli da igramo CSGO i Nation, znaš, i treba da idemo na taj turnir u Beč, nemamo pare. Wild Cats? Mad Cats. I turnir u Kragujevcu u 1.6 mislim da je bio. I dalje se igra. I mi da odemo kao da osvojimo turnir na brzinu, razumeš da imamo pare za karte za voz i ne znam nija šta. I na brzinu završio se turnir u 5-6 ujutru sutra dan. Ali smo uspeli sve da ispeglamo na kraju, otišli na taj turnir, uradili nešto i sva sreća. Čuveni miraž protiv Lemon Dogsa. Da. I Kingor. Misliš da postoji šansa da nateram Kingora da dođe u podcast? Pa ne znam. Ne znam mislim, u kom je sad stadiju. Ajde kažem nagovorim, da, grubo zvuči nateram. Pa, što da ne? Kad ti nestane gostiju. Pa mislim, ako će neko, onda će školski drugi sklupe. Pa, ja sam to mislio, ali ne uspevam. Meni ne ide. Mislim da on uvek ima ideju da se ja tu, zafrkavam, koju reč da iskoristim. Možda bi ti lakše bilo online da to odreći. Pa možemo ovdje da stavimo jedan TV Avatar. I njegovu glavu samo da pustimo na TV. Kao što ste imali na SL Pro Ligi, jel? Tako bilo sa TV-om kao intervju igrača. Da, bilo je kao na lutki monitor, umjesto glave. Da. Eto viš, promakla mi je lutka, ali da, imao sam solidnu ideju. Taj TV ovako malo... Bilo je malo creepy. Ali... kad mu postavim neko pitanje koje mu se ne dopada TV, ovako se iskrivi, znaš. Ajde ja da se onda pohvalim, bio sam ja na LAN-u. Mislim, nisam osvojio, ali Biznis Liga, Zagreb. Pa igrao sam na Bini i posle dugo vremena, mnogo godina i sjajan je osjećaj, nemam pojma, zaboravio sam. Bila je tu publika, uglavnom 20-30 ljudi, ali su mahom bili protiv nas. I onda nekako je to bilo, mogu da razumem Apexa, dobra motivacija, da. Iz nekog razloga su ljudi bili protiv nas u Nišu, ali ne kao tamo. Tamo su ljudi svi bili top, nego na streamu su svi bili protiv nas. Ja ne znam zašto, ali... Tamo su ljudi dovodili, da kažem, svoje ljude iz firme, pa ima smisla. Jel? Mi smo bili nas petorica. Mi nismo poveli navijače. Pa to. Da, trebalo je. Sljedeći put. Da, rekao mi je Jure već da sljedeći put idemo da osvojimo. Pa moramo malo da se zainatimo, znaš, bez veze da... Ko je na kraju osvojio to? Kombis. Tako se zove, mislim firma se tako zove, jel? Nas, ovi momci što su pobedili, izbacili, oni su došli treći. A ne znam, ajde, nisam hteo ja baš da idem, ali eto. Sad ti tu malo važno, ljudi će da gledaju. Ne, baš šal. Ali da, ekipa koja nas izbacila završila treća. Ali voze kamione. Ne, oni se zovu Span. Šala 3, 2, 1... Nemaš ništa, a? Ostavit ćemo za posle. Isputo sam sve. Dobro. Dobro, eto, pohvalili smo se lanovima. Kad si ti igrao poslednji lan? Si sećaš?
Pazi, računaju se možda ovi neki show mečevi na turnirima, ne znam da li toga se to sam nekad se učestvovao. naigrao, mislim, toga sam se naigrao dosta. Da li je možda i poslednji bio pre godinu, 2 dana, možda pre 2 godine u Dallasu. Sveći se da smo snimali ovde uvod, to jest u Jugi u Relogu, ja i Trace bili, jer je bilo kao Amerika protiv sveta, pa smo se nešto prozivali. To je možda bio poslednji show meč, posle toga sam verovatno rekao da više ne sam zainteresovan za to. A kompetitivno? Se sjećaš posljednjeg svog turnira? Nije valjda Negev posljednji turnir? Ne znam da li je, mislim da nije, možda je, da li je bilo ono dole u mikseru ili... To je bilo nešto malo posle toga. Da, mislim da je možda tako nešto bilo poslednje. Jer onda tu smo kao krenuli igramo, ne igramo, već je to postalo malo ne, onda se sa onim Nikolinim odlaženjem, onda sam ja krenuo malo da obzervujem i onda se tako sve poklopilo da posle sam samo otišao na tu drugu stranu. To znači 2014. 15. Kraj 14. početak 15. No. Pa i ono evropsko prvenstvo što je bilo u Expo sam isto na kraju 14. To je prvo što sam radio ko obzerver. Da. Bio kod nas. Luda priča. Imali smo ovdje i Pecu i ono, uglavnom sve naše ljude koji su uspjeli na internacionalnom nivou, ali stvarno i ti i Peca ste onako dostigli stvarno sam vrh svetskog Counter-Strike-a i negdje i mi osjećamo ponos što smo u nekom smislu deo toga, ajde da kažem, i što su naši ljudi uspjeli da dođu tako daleko. Kako je sve u tom svetu? Kako je tebi? Kako se ti plivaš u svemu tome? Kapiram da ima i pozitivnih i negativnih stvari. Pa mislim, odlično je u principu kako može da bude. Mislim da ono što mi možemo da radimo je jedna privilegija pre svega. Da nešto što ti je bio hobi može da ti bude profesija, nema ništa što je tog tipa i mislim da je to mnogo bitno u svemu tome, jer da se čovjek podsjeća toga, znaš, jer ljudska je priroda koliko god da si u nekoj dobroj situaciji, nekako polako se navikavaš, počinješ da uzimaš to zdravo za gotovo, počnu da te nerviraju neke sitnice koje te nerviraju, jer ipak je to posao, ima neke svoje elemente i sve ostalo, ali je bitno da čovjek ne izgubi kompas u tim nekim situacijama, da bude svestan šta radi, koju priliku ima, čime da se bavi. Tako da sam zbog svega toga, mislim, nemam našta spektakularno da se poželim. To što ko u svakom poslu ima neke malo politike, malo nekih stvari sa te poslovne strane oko kojih čovjek treba da navigira malo i da bude pametan kad će da kaže, šta će da kaže, kako će da kaže. Ništa previše strano. Nešto detaljnije, sad je to malo od kad je Valve uveo ovo sa nema više tih partnerstava i ostalo, pa se PGL vratio na scenu, to isto malo proširilo priču sa još jednim igračem što se tiče organizatora, pa imaš malo više prilike, pa je interesantnije jer oni prave turnire na nekim drugim lokacijama, pa malo drugačije rade stvari nego što ih radi SL ili Blast. Sa te strane sve je manje više slično. Pro Liga je nekad bila 5 nedelja, sad će da bude 10 dana od sledeće sezone. Kakav osmeh, zbog toga? Pa mislim, znaš kako, s jedne strane ja sam 2-3 godine po 3 meseca godišnje provodio u Katovicama. 2 puta po 5 nedelja za Pro Ligu i 2 nedelje za IM, razumeš? A onda opet 5 nedelja, ipak je to 5 nedelja posla, nije to na kraju tog meseca, nije to loše. Ali tako, mislim, u konkretno sad nekih značajnih promjena da nema, putovanja su i dalje tu. To je to. Dobro, ta SL Pro Liga od 5 nedelja imala svoje dobre strane. Igrali smo Faceit, gazilo se ono... Da, to je bio bootcamp, znaš, ono... Za sve, ono. Odeš, tamo si čovječe 5 nedelja. Još, znaš, ta turnir koliko je bilo, 32 ekipe, imaš raznih ekipa tamo, ono, round robin format, igraju četvrta i igraju Sharks protiv Team One-a, ni za šta, razumeš, bot 3. Ja sa Kasadom i Traceom zarobljen tamo, razumeš, ono, radim, ne znam se ko će pre da odlepi, svako ima svoju sobicu da sedi, ono, da se što manje gledamo, razumeš, ali dobro, sve to. Malo je šteta što se to sad menja, jer ta Pro Liga je, na primjer, dosta interesantna nama uvek bila, jer smo mi imali tu dosta kreativno odgovornosti, daj način prenosa koji je mnogo opušteniji,
i sve je nama bio mnogo interesantan i sve smo to u hodu nekako smišljali isto jedno vreme. Prve, recimo, 2 sezone je to bilo dosta onako sprda s dola, ali smo onda našli neki format koji onako odgovara i da mi ne odlepimo tamo od posla i od svega. Ali sad se opet to smanjuje na 16 ekipa, 7-8 dana, opet sad ima arena, publika i ostalo, tako da vidjet ćemo, mislim da će to sve više da vuče na ove standardne turnire koji su i dalje tu. Da, ali dobro, iz nekog takmičarskog ugla meni deluje da je to bolje za i gledaoce i za ekipe. Sad. Pa jeste, oni su to, mislim, taj način prenosa je zapravo isforsiran. Stvorio se iz toga što je turnir izgubio na prestižu jer nema publiku za play-off i play-off je u konferencijskoj sali, mislim, hotela. Znaš, ne možeš ti da se praviš sad da igraš ne znam gde i da radiš ne znam što, je jednostavno tako i onda umesto da i dalje sve radiš ko što bi radio u Kelnu ili u Dallasu ili gde god, ajde da to malo prilagodimo okolnostima, jer i ekipe drugačije shvataju tako neki turnir. Onda još kad su dodali onaj format sa 3 breketa sa onim rekao, druže, mislim sam da niko ne može gori format od Bounty-a da smisli kad evo ih ovi. Onda sad tu igraš meč gde bukvalno je meč ni za što. Ovaj ako pobedi, nije se plasirao, mora da igra još u tom mid bracketu. Ovaj ako izgubi, nije ispao, ide u lower bracket. I ti sad objasni zašto da se ljudi primaju na taj meč i zašto je bitan taj meč. Bolje da se nešto sprdamo, napravimo neku zanimaciju, znaš, da ne pričamo o tome. Ping-pongo. Da ne pričamo o tome šta su stejkovi za taj meč, pošto ih i nema. Da. Pa dobro, ali ti tu si negde dobijao i drugu ulogu. Ajde, ljudi te najviše znaju kao analitičar, ali tu si kastovao. Sad ne znam, mene zanima 3-man cast, mi smo to ovde i pokušavali par puta. Mislim da nam je Ševko bio treći. Jel oba puta bio Šev? Jesmo radili tim Milanija jednom. Mislim da možda i jesmo. Možda i jesmo. Da. Ali ajde, mi smo navikli na dvojicu, pa nam možda to malo deluje kao da više ćutimo nego što bi trebalo. Kad vas slušam na tom SL prenosu, delujete onako dosta prirodno i kao da već unapred znate kad će ovaj da zastane, da bi ti mogao da uskočiš. Kako to sad funkcioniš, jer nisam baš siguran da ste toliko uigrani. Pa pazi, komentatori su vrhunski, svi koji rade te turnire i ako se ti ubaciš sa nekim ko je duo, to nije mnogo teško, jer oni su jednostavno imaju već između sebe i hemiju i to im je posao, profesionalci su, znaju to da rade. I meni je to idealno, jer ja se onda uključim tu kad je neki eko, kad je neka malo pauza, kad je time out, kad je ovo, kad je ono, mogu tu da nešto malo doprinesem kao radiš, mislim, kao desk da radiš samo uživo u neku ruku dok meč traje, pričaš šta vidiš i šta misliš da će da se desi ili šta bi ekipa neka trebalo možda malo da promeni i sve. Tako da sa te tehničke strane nije to sad neki preterano problem, posebno jer, na primjer, u toku Pro lige je to opuštenije i onda i ako neko krene da priča preko nekog drugog, nije to sad smak sveta, mada ti uvek imaš, mislim, i dok radiš, jel nisi na kameri, pa signaliziraš, kažeš imam ja nešto da kažem, pa onda ovaj zna da ne krene kad prvi završi, drugi te pusti da pričaš i tako to, a i znaš, ono što je meni, na primjer, što mislim da ne bi mogao baš da budem komentator kao drugi lik, no kao treći, jer ja ne mogu da radim hype momente, play by play, to je za mene nemoguća misija. Fazon, ja to kad mi zadesi nekad slučajno, ja to malo neku sprdnju okrenem ili iskoristim, samo kažem, to mi je kao fora, samo kažem neki catchphrase od nekog mnogo popularnog komentatora, razumeš, ili are you kidding me, znaš, od Andersa ili tako nešto namerno, jer ništa ne bi mogao smisleno da kažem. I uglavnom, kad vidim da će nešto se desi, nekad samo začutim i pustim ovog, pustim kogod da je tu, pošto sam sa Dinkom radio tipa ovaj Fissure i par puta sam radio tako nešto da sam drugi, što mi je okej, tako da probam, ali nisam u zabludi da bi sutra kao možda mogu ja da se prebacim, to bi možda mogu. Možda kad bi popio 2 piva pred prenosa, da se malo opustim, da se slobodim, da malo preuzmem, ali generalno nije to baš moj fazon. Ja se to pitam za Counter, pričali smo o turnirima i evo sad ovo SL Pro Liga i kako smo gazili Faceit, imam osjećaj da te sve manje vidim da igraš Counter, jel do Countera ili do manjaka interesovanja kod tebe ili... Pa mislim, iskreno, kad sam dobio dete pre 1.5 dana, igrice kod kuće ne igram, tako da mi ostane kad sam na turniru, sad zavisi kako na kom. To kad je Pro Liga imaš više vremena, imaš 2 smene, pa
možeš nešto da se organizuješ na ovim nekim drugima kad putuješ ili nemaš setup ili sam u Americi ili negde, pa nije baš za igranje. Pa i ono šta znam, nije toliko do kantera, nemam ja taj problem. Ja igram, i kad igram kanter, igram da se družimo, da se smejemo i to, zato više ne igramo, Svojiću zajedno. Svojić je postao profesionalac, kako čujem. Tako da nije do toga i ne znam, ja i generalno uvek sam volao da igram single player igrice, da se opustim i onda znaš, kad ne možeš da igraš po 3-4 meseca igrice, za to vreme svašta izađe, pa onda nekad uzem malo toga, se uhvatim kad sam na turniru. Šta, daj konkretno, daj mi predlog, prešao sam RDR i Vičera i sad ne mogu ništa da nađem što može da... Sad sam završio Expedition 33. Da. Možda najbolja igrica koju sam igrao, ne znam, godinama, bukvalno me podsjetilo na ono... Ne znam ništa. A to je neki space exploration ili kako? Ne? Nije. To je, ne znam kako da ga opišem, kao turn-based je na foru onih JRPG-eva, kao Final Fantasy. Aha. Ali nije to, mnogo je dobra priča u igri, mnogo je dobar soundtrack, jednostavno igra koja te vozi i vodite i uživaš bukvalno remek delo od igre. Mislim, osvojila igru godine, naravno i sve to, ali mislim... Igra koja je napravljena, jer danas ima mnogo svi masovno izbacuju igre. Svake godine ti izađe ili Assassin's Creed ili ovo ili ono, jer su to sad mašine za izbacivanje igara i ti u tim samo grinduješ u tim igrama i nije priča nešto wow, ništa tu sad više nije toliko wow. A ovdje i dalje jeste. Mislim, ko Witcher, ja nisam igrao Witcher 1, ali sam igrao Witcher 2, to mi je prva Witcher igra i to mi je bilo isto kao wow, može ovako neka igrica da bude. I tako sve je ređe takvih igara, tako da to je apsolutno preporuka da sam igrao dok nisam, ne znam da li sam baš 100% completion odradio, ali to je, na primjer, prva igra gde sam počeo New Game Plus. Znaš, kad završiš, pa imaš kao... Ja uvek kad zato ne počinje, sad opet idem kao malo je teže i sve to ne, ali ovdje sam čak i to započeo koliko mi je bilo zanimljivo i koliko ti treba kroz igru da provaljuješ stvari za buildove neke i to da ti je zapravo interesantno sad kad sve to znaš, kao da kreneš. Dobro, ubedio si me. Tako da za to apsolutna preporuka 1/1. A čekaj, skoro je bila na Twitteru ova prozivka za društvene igre, koja je bio Skroni Torin. Da, to je Torin nešto. Koji si ti tim, jel igraš ili... Pa pazi, ja Magic ne, oni su sad stvarno talent, u Counteru, svi su se primili, igraju Magic the Gathering, znaš, za mene je to too much. Ja mogu igrati, ja volim Catan da igram. Tu sam malo psiho, zašto tu ima malo politike, pujdanja, ne daj mu ovo, uzmi mu ono i tako mi je to malo interesantno, to igram sa društvom i sve, čak sam i njih malo krenuo tamo 1-2 put, ali da, bogaze Magic poprimaju sad, još je fora tu, trošiš pare da kupuješ te karte, da imaš dobre, znaš, ne znam, za ljude koji znaju ili ne znaju, ne znam sa čim da im... To nije board game? Nije, to su karte, kao Yu-Gi-Oh! Fazon. Aha, okej. Sad neko koji je fan Magica će onda se naljuti što ga poredim s tim, ali nisam preterano upoznat sa tim igrama, ali su se baš primili, The Moses fazon, naravno ima neki pacovski dek, znaš, nešto, jer on je taj lik, znači samo nešto, on mašini igra, Skroni to, sad Dinko, ma svi živi sad to peglaju. Ali to skoro smo pričali na tu temu, jer sam sad na konto ovoga što sam radio Rio iz Stokholma i sve ostalo, sam sa Jasonom isto u našem podcastu pričao, rekao, čovječe, sećaš pred 10 godina je bilo kad sam ja bio prvi put u Brazilu, u Sao Paulo za Pro ligu, znaš. I još smo tamo, i onda tamo je to bila neverica, kako je to sve, pa smo ja i Jason imali neki moment sa navijačima, jer kad smo izlazimo iz arene, da idemo u shuttle, da idemo u hotel, navijači tu stoje, svi čekaju, to se nikad nije dešavalo, jer čekaju oni nas, nekog Brazilca vide, razumeš, da im se potpiše, pa smo nešto s njima, ja poveo neko navijanje i sve to, i onda razmišljaš na to kako je bilo sve, šta smo sve proživeli i prošli, kako je bilo, koliko se sve promenilo, jer mislim, ipak je prošlo 10 godina. Mislim, pola nas ima decu, svi su se uozbiljili, svi su stariji, znaš, osim možda jednog dvojice, nećemo ih spominjati. Tako da i to nije čudo, mislim, ranije da nas uhvatiš da to da ti neko spomene društvene igre, sećam se, tu su ovi iz Dote su igrali Mafiju, tako nešto. Ne, čak su igrali Dotu, ne, čak kao igrali Dotu, razumiješ, posle posla odu u sobu, imaju komp, igraju Dotu, i ovi debili, razumeš, a mi u baru ili otišli negde po gradu da zujimo, da vidimo šta ima, znaš, putuješ, to ja, ti imaš 20 nešto godina, mislim, razumeš.
A evo, sad ti ono, jedno Krenule čekaš da su ti završi stvari. posao, da ideš kući da baciš face it, ono, da se dereš na svojića. Što ti nije bacio flash. Ne, bacio ti je ali loš. Ne, Ali nego dobro, ti se nisi okrenuo. A, to je. Ti si tražio jedan, ali on zna bolji. Ti si Nisi vidio njegov geg, kao, eto viš kao, da. eto viš, ti se nisi okrenuo. Kako se zove ona društvena igra što smo mi igrali kod Đoke, jednom svi zajedno, Đuture je bilo nas 10. Ne znam, to je bajcina društvena igra i to sam par puta ljudima objašnjavao jer je baš dobro. Dobiješ onako, velike su karte, pune detalja i svi imaju... Dobio sam info. Detectives Club. Nije, Igrao? nisam čuo. Ne? Nije to, sigurno. Ok, onda me režija... Jedna prole. reč, ne, pa režija je igrala pojma. tada i nije znala što se dešava. Ali karte su ovako velike, imaju baš onako čudne detalje, maltene su Psihodelično, onako. Da, psihodelično kod Dali da ih je crtao i onda svi za stolom, osim jednog, znaju koji pojam je zajednički za sve, osim jednog čovjeka koji nema pojma i onda Mora da po izmišlja. pričama ostalih treba da skonta o čemu se zapravo radi i onda može bude ono smešno do bola. Ne znam, ono što je bilo nama isto zanimljivo jedno vreme je, ima na Steamu, zove se Jackbox Games. I to je kao paket igara i onda ima tu dve koje smo igrali su Fibbage i Quiplash. I poenta je ono, ide neka rečenica, ima praznina i ti sad treba popuniš šta misliš ono, u praznini nešto i onda se svi odgovori od vas, igraš preko telefona, ono, povežeš se na TV, na kompu ili šta god. I onda glasaju koji misle da je najbolji odgovor. I onda je to sad društveno ono trolovanje, zato što imaš neke ono fore vaše interne, razumeš, koje kroz to i onda je to isto plakanje. To, eto, nije loša zanimacija. Društvene igre. Ali Counter, da, zvao sam ševa da igramo Counter, otišao lik, ono, idem da obilazim Srbiju. Rekao, okej, brate. I možda svrati malo do Bosne, rekao, super ševe, hvala ti, brate. Sad si našao da ideš. Mene nisi zvao, to je sve što ću kažem. Ti si bio na turniru, druže, ti si profesionalac. Čuje, ne igraš ako je ispod 3.500 ela, brate. Evra. Ali pričao sam i na turniru tamo sa Gojkom da treba da pravimo ovde kod nas domaće, ako već niko to ne pravi ovako. Mada ja mislim da to nije loša ideja za kao ove ex-pro igrače da se prave 30 plus turniri. Samo 30 plus turniri. Ili već neka Leškova omiljena kategorija. Da. Moja A ne, ali stvarno napraviš... Konačno ja mogu da učestvujem barabara. S tim što je G bio u fazonu, ali igramo 1.6. Rekao, ne možemo igramo 1.6. Nećemo da preterujemo. Ali organizujemo i sad zamisli stvarno zoveš ljude koje nisi vidio 100 godina da dođu na turnir, mislim, bar isprednji kao neki... Ko što imaš i termin za basket, što ne bi imao termin za Counter. Mada ja mislim da, na primjer, da neko uzme da napravi pa makar i online, tipa sa Forestom, Getrightom, to bi imalo neku gledanost. Ljudi bi htjeli da ih vide da opet igraju. A i oni bi streamovali. Sad opet pričaš o dvojici, ne o 1.6. Pa da. Da se organizuju tako neki veteranski turnir, ima tu toliko igrača, sada već ono polako imamo maltene 2 generacije igrača koji su polako već krenuli u penziju. Dobro, oni su to nešto pokušavali na onim tim show mečevima, ne? Kao da skupe te legende. Pokušavaju ti show mečevi. Iskreno, jedini show meč koji je nešto vredeo su bili ovi u Australiji, kad su Chad i Henry onako oko toga i uvod pravili, to prodavali, čovječe. Kad se setim jedne godine, tamo Mark Hunt dolazi. Iz ovog UFC-a, razumeš, čovjek i sa njim se nešto spredaju. Mislim, okej, on je ono, burazer, ali druže, kad ga vidiš, kad ti se namršti, ono, za te pogleda da te vrati u jaslice, znaš. I onda se sa njim nešto, on, Henry rvo po stage-u, ono, prozivo ga, znaš, i ostalo. Tako da to je bilo zanimljivo, zašto su oni to odlično odradili, baš se u to uneli. Znaš, to je onda malo... Radiš ga na WWE foru i nešto tog tipa može bude dobro. Ovo, inače, ti ne možeš taj meč da, ono, dok se to igra, to ne može da bude interesantno. Okej, ovo kad su uveli ove modove ili nešto. A nešto moraš da imaš, osim finala, koje su tad bila botri uglavnom, nekad za publiku koja je ipak platila da bude taj dan tu, znaš, nešto dodatno da im daš. Pa dobro, si onda fan mečeva za treće mesto Ovo je isto pitanje. Ne. Mi se razlikujemo. Da, mi se tu... Pa iskreno nisam, zato što mislim da ekipa, mora da se desi baš specifično ekipe da budu u tom meču da bi taj meč bio interesantan po meni. A to znači da obe ekipe u tom meču to budu 2 upseta koje su stigle u polufinale i onda izgubile i koji imaju da igraju za mnogo štošta. Evo ti sad Falcons i Furija, Falcons i šampionic mečeva za treće mesto, neprikosnoveni. I grupnih faza. Zato što nema pritiska. To je sve što treba da... Eto, samo da pogledaš Falcons
njihov skor u mečima za treće mesto, ti je jasno koliko su bitni mečevi za treće mesto. Jer da su išta bitni, oni ne bi pobedili. Što vidimo iz ostalih njihovih play-off izleta i svega ostalog, čak i Furija koja igra tu, ajde, i pred svojom publikom, i Folanov poslednji meč pred publikom, sve to stoji, ali eto, čak i on, sad ovaj meč ima možda najviše smisla od svih ne znam koliko. I okej, znam ja, tu je i VRS malo, i poeni, i malo psihološki kad igraš sa nekom ekipom, pa ti možda znači, jeste, ali druže, ti si tu, znaš, Falconsi su tu da osvoje turnir, Furija isto da osvoji turnir. Kad to nisi uspeo sad da igraš, čak ni da ne ulazim u to što je taj meč za treće mesto uvek ranije nego što je prvo polufinale. Inače, da ekipa koja igra drugo polufinale nema vremena da se spremi za taj meč za treće mesto. Nemaš ništa vremena specijalno, jedva imaš, znaš, ako se nešto oduži, odeš dok te prođe adrenalin da možda zaspiš, da ustaneš i ideš odmah da igraš. Ima tu dosta faktora zbog kojih to nije to. Ja nisam fan i mislim da kad imaš, sad sam teo kažem, kad imaš bo 5 finale, mislim da nije neophodno, ali kad imaš Vitality koji svako dobije 3-0, opet ti onda ostane bez nečega. Tako da, šta znam, nisam fan, ali razumem što su tu. Ne mogu da mi kažem da mi smetaju preterano jer ih nikad ne radim, hvala Bogu, to preskočimo u prenosu. Jer je tu teško da sad neku spektakularnu analizu radiš, da pripremaš gledaoce kad znaš da je igračima u glavi da razmišljaju o tome što nisu u finalu i sve ostalo. A nekad možeš da imaš neki interesantan moment tako sa domaćom ekipom, da ima još jednu šansu da igra pred publikom i sve. Tako da, nek se igraju. Nek prođe. Šta ćeš sad? Pa ne znam, možemo polako počnemo i da pričamo. Ma ne, šta ćeš sad kad se čovjek slaže sa mnom? Pa ne, meni je cool, mislim, malo je to, na primjer, kad gledaš svetsko prvenstvo u fudbalu pa ima meč za treće mesto, on ipak nešto znači, ali opet to dođe takmičenje jednom u 4 godine, pa to malo drugačije. Malo je, mislim, kao koncept meča za treće mesto je meni cool, sad kapiram zašto u Kanteru. Slažem se, ovo su sve validni razlozi, plus što ti u tradicionalnom sportu, u olimpijskim igrama, na svetskom prvenstvu, ti imaš tu borbu za treće mesto, ti imaš tu bronzanu medalju. Negde u Kanteru je oduvek bilo na svim turnirima, kada dođeš do polufinala, ti si treće, četvrto mesto. I tu je kraj i ne postoji nikakav prestiž da se ti boriš za tu treću poziciju. Mislim da ili mora da prođe 10, 15, 20 godina da to postane važno i da se vrati ona izreka iz tradicionalnog sporta da se, srebro gubi, a bronza osvaja, ili pobeđuje. Tako da mislim da bi to postalo važno u Kanteru, treba da prođe određeni vremenski period, sad može samo da izdržimo. Ima previše turnira, znaš, to mu ubija pojam, a u Ligi šampiona nemaš meč za treće mesto. Mislim, isto razumeš. Okej, što tu ideš kod kuće na strani i sve ostalo, ali... Taman bi Arsenal nešto pobedio. Su Falcons i Arsenal? Čekao. Pa ne znam. Ne znam. Ne protiv fudbala, ali to dovoljno znam da nadam se da nisu. Pa ne znam sad, ne znam. Ni ja ne protiv fudbala već jedno sigurno 5-6-7 godina, ali vidim da je Arsenal imao šanse za tipa 4 titule i da im sad ostala jedna, kao i svake godine. Zar oni nisu aktualni šampioni? Sam ja sad ovo skroz promašio. Nisu uzeli prošle godine. Pa i prošle godine su fazom bili prvi do pre nedelje. Arsenal nije aktualni šampion na engleski. Ne? Pa ko je? Valjda nije City. Mislim da nije. City je nešto uzimao pa ih je neko presekao, ali nije Liverpool. Mislim da je City. Znači ovdje za ovim stolom niko nije Prilično sigurno da nije Arsenal. Okej. Ostaćemo na tome, neka to bude kolektivno mišljenje. I sad su valjda imali Liga šampiona, kup 1, drugi, Premier Liga i sad su valjda izvisili i samo im Premier Liga još igra. A da, izgubili su sad nešto za vikend od City-a 2-1. To je bilo valjda prošli vikend. Tako da jesu se približili, ne znam koliko je bodovna razlika, ali ajde da ne pričamo. Mnogo toga ne znamo. Da, mnogo toga ne znamo. Možete o basketu vas dvojica ili nećeš to? Ne znam. Ima da ovdje zapalimo studio. Nije publika spremna na to što možemo da ponudimo. Lepo nam je počelo. To ćemo odvojeno epizodu. To ćemo posebno, može. Specijalno izdanje podcasta. Jednomesečno. Oskar u penziji i prelazi na trenersku ulogu. Teške vesti od starta. Da, krećemo s ozbiljnim temama. Pa zakasnio je jedno
6 godina? Da? Pa tako. Otprilike koliko će Karigan da zakasni. Što, vidiš, Karigana vraćaju u život? Pa zato i kažem. A misliš kao džabe, a? A ne, ajde, malo priterujem, ali čisto fora. Ako moram da objašnjavam foru, onda i nije neka fora. Tako, nema veze. Ne znam, Oskar je interesantan zato što je on jedan od prvih igrača još u 1.6 koji se pojavio iz neke manje zemlje da je individualno onako odskakao. Jer ti tad ljudi ne znaju, verovatno ima dosta mlađih gledalaca, ali u 1.6 kanteru ti si imao Šveđane, Dance, ostalo nisi imao si par velikih zemalja kanteraških, naravno Rusija, Ukrajina, to CIS uvek Nemačka je tad dominantan. bila. Pa Nemačka imala onlinere neki to, Danci, Šveđani su uvek bili jaki, Skandinavci, Nešto malo Finci, Francuza tamo i- Francuzi malo i to, ali nisi imao, znaš, sad neko, na primjer sad imaš Ropsa iz Estonije, najboljih igrača, kakva je Estonija druženi imala 3 igrača da su igrala kanter u celoj zemlji, razumeš, i ostalo. Pa i sad je, verovatno. Isto to Češka, Slovačka, ostalo sve. Malo u Sourceu su oni imali tu ekipu Guardian, PHP i ostalo što se pojavljivalo, ali ovo u 1.6 kod nas ništa. Tako da se Oskar tu bio malo, ne sjećam se protiv koga su igrali, šta su igrali, znam da je protiv nekog imao, dobro je kad je bilo kao u Jugovoj lik, ali nabada neki Čeh. Tako da je bilo to, a onda u ovom CSGO i svemu ostalo imao je on te u Mauzu svoje periode, sve ostalo Hellraisersi, ali uvek je bilo malo, ja mislim, van servera je imao neke probleme koji su mu, mislim, uticali na ekipe u kojima je bio, znaš, zbog čega onda je malo nosio neki teret sa sobom da bude deo ekipe kad ne možeš možda da vežbaš ili nećeš da bootcampuješ ili ne možeš ovo, ne možeš ono, vamo tamo, iako je njegov talenat, mislim, ne može da se dovodi u pitanje. Lika gde god da je igrao, u proseku po mapi ima 20 plus fragova. Mislim, šta god da se desi, on će svoje fragove da skupi, on će da ubija. Tako da u nekom drugom scenariju, u nekom drugom univerzumu mogo je da ima, ja mislim, mnogo bolju karijeru nego što je imao, ali tu je ideja, vidjet ćemo kako će u trenerskim vodama. Evo, to si sad pomenuo, trenerske vode i ta tranzicija. Znači, nisam više ni siguran šta to jedan igrač treba da posjeduje kao ličnost da bi mogao da postane dobar trener. Uvijek pričamo o psihologiji da je važan aspekt trenerskog posla, a baš za njega je važilo da je onako, kao bi reč, da iskoristi možda malo čudan ili neprilagođen, ajde ne znam, prosto da ne može da nađe pravi način kako da uđe u interakciju sa saigračima, a sad to mora da radi na nekom ozbiljnijem nivou. Realno dočekujemo da će on napraviti neku veliku trenersku karijeru. Pa, mislim, nikad se ne zna. Nemam sad neka visoka očekivanja da kažeš, ali ljudi su sposobni da se, mislim, promene, da se prilagode i šta god. A imali smo i dosta ljudi koji su, nisi ih video i čuo za njih godinama i onda kao, tu sam za posao trenera, pomoćnog trenera, analitičara, kuvara, ekonoma. Znaš, videli da je malo kanter i sport, da je u boomu i onda, ja sam ovde nekad nešto radio, ajde da vidim jel mogu da dobijem neki posao. Sigurno malo i to, a malo čini mi se, ima baš gomila tih igrača bivših koji kao, ja ću sad u treneri jer kao nije siguran šta bi sa sobom, bukvalno. A opet ima nekih drugih, ti si spomenuo Trejsa, meni na primjer nije jasno kako taj lik nije trener nigde, jer mi se čini da kad je radio u Astralisu i sa onom onakvom ekipom nije to bilo tako loše. Misli sam da pričao Stani. Da. Kad je rekao Trejs, malo si prepričao Trejs i onda kao čekaj. Ja sam prebacio, ali Trejs Danac, jer ono što je on trenirao u Astralisu mi nije dalo loše, pritom, mislim, eto taj Oskar je, na primjer, kako će on, naravno, postoje različiti treneri i sve, možda on tu stvarno nešto i može da doprinese, ali kao kako ćeš ti da se povežeš s nekim, kako ćeš ti nekom igračima da nešto objasniš i slično. A ima tu opet, ne znam, Freiberg je sad skoro otišao u trenere. Freiberg koji je bio, mislim, ne mora to opet ništa da znači, ali ja se sećam intervju tipa Fiflaren 2015 kad je rekao da je Freiberg najgluplji lik s kojim je igra Kantera. Sad će sad trenira Johnny Speed. Kao sve i da to nije tačno, ima razloga što je to rekao. Pazi Fiflaren rekao, ne. Kako su ljudi reagovali kad su čuli da će Apex da bude IGL. Istina. Puzdovan, razumeš, drži duplove i trči, brate, šta će on da radi? Evo ti sad, možda i najuspešniji ikada u tome. Tako da ne znam. Mislim, to za Trejsa u principu ne znam ništa, sad da ne bude kao da je ludi. Ali uglavnom, ako neko, ima razlog zašto neko nema posao, misliš da bi trebalo ili zašto
nešto, znaš, posebno Danac, jer koliko oni imaju i ekipa, i mlađih, i ovakvih, i onakvih, i sve on sa svojim pedigreom, i to što i kad je bio trener nije delovalo to sad nešto, Bog zna koliko loše. Znači da sigurno ima nešto što mi ne znamo, razumeš, što ga sputava. Svojke, ili imaš ti neku temu pre nego što pređemo na ove najvažnije, a to su svakako Falcons i Vitality, Spirit, šta znam, u samom vrhu? Možemo početi, ima tu tema i tema. Ajde. A ja ću početi sa meni nekako najdražom. Šta radi Maus? Kako, Nisam ovo očekivao. Maus konačno radi nešto. To je najbitnije. Maus je konačno uradio nešto. Znači, ovo je bolje nego da nisu ništa promenili. Bolje 100 puta. Ali ovo je baš cirkus. A ovo je stvarno cirkus. Ja nisam... Mislim, ja se slažem s tobom. Ja prvobitno nisam razumeo. Ja sam prvo skapirao da će oni valjda da odigraju ova 2 turnira sa Brolanom, a onda sam shvatio da oni sad ne igraju s njim pa ga vraćaju za Major. Moraju da ga vrate za Major zato što moraju da imaju 4 isto. Ali jasno. Ali to tek... Da. Ajde sve to i nekako. Pa je zato što vidiš dokle je dogorelo. Mislim, to je bilo očigledno. Zato njihov trener izlazi kao to što nas zvižde ili ne znam što ne navijaju za nas, malo i ljudi kao sa talenta treba da gledaju šta pričaju, oni kao narative, bilduju. Da, bio u jednom intervju u Mix Zoni sa Brazilcima nekim. Pa mislim, pazi šta pričaš, Janko. Mislim se, čoveče, nisam ti ja kriv. Zapravo ti si kriv. Stvarno ne mogu da verujem. Sad mi je jasno zašto Maus ne može ništa. Verovatno nećete pustiti. Šta si sve pričao? Znaš, znači svima je bilo očigledno da su morali da naprave promenu neku. To je jednostavno tako. Mislim, neka ekipa ima svoj plafon i to je to. Ne kažem ja... Što je najgore, ti čak, ok, možeš kao neki, da li ovaj igrač može malo bolje, Jimmy Brolan jeste, da, ali ne možeš da kažeš da su oni ogromna rupa i da ih samo oni sputavaju, na primjer, što nisu mogli da osvoje neki turnir. Ali tih 5 likova u tom rosteru ne može funkcioniše. Znači, njima treba neko tu možda ili ko je malo bolji lider ili ne znam, ili jednostavno neko ko će da im doda malo više fare. Nije ni bitno na kraju krajeva, ali bitno je da si nešto mora da promeniš. Sad, isto sam čuo da je, ne znam, Jimmy je trebao da ide ne znam gde i da je to trebala prva domino da bude koji će da padne, da onda se desi još 3-4 promene u drugim ekipama, ali na kraju se taj deal nije desio i onda je 2-3 ekipe su ostale s istim igračima koje su tele da prave promene. To sad u ovom posljednjem roku. U ovom posljednjem ja sam iskontao, ja ne znam opet ništa, Nikola, ali ja sam bio u fazonu čim su njega benčovali, on imao onaj period, nešto je slabije igrao, ali u posljednje vreme igrao nešto malo bolje, ja sam bio u fazonu, oni njega ne menjaju, oni su njega prodali, mislim, nema... Ne znam, ali... Ok, onda teo si, nisi uspeo, pa si krenuo, ali onda moraš čim pre ti se nešto ukaže da menjaš. Razumem da su odigrali prvih par turnira, jer ko zna, možda nam se posreći. Znaš, ali čim ih je Vitality onako prvi put u Krakovu rutinski, razumeš kako su odigrali protiv njih, tu ti je bilo jasno, ok, znači ovo će bude isto kao prošle godine, zapravo je bilo mnogo gore i nije ni čudo kad su izgubili od Futa u četvrtfinalu Pro lige, nisu prošli grupe, izgubili od 9Z-a u Rotterdamu. Znaš, to si makar mogo ranije da kažeš za Maus. Oni su mnogo dobra ekipa koja neće da osvoji turnir, ali imaju dođu do polufinala, finala. Visok pod, dođu do daleko, pobedi ih neko, onda su i to izgubili, pa šta ti je ostalo? Kako da ideš ti sad na Major, da šta radiš tamo, koji ti je cilj tamo? Da, eto, samo ne izgubiš previše poena, znaš, kao da uzmeš što više poena, da stigneš kao, ok, da kao Maus organizaciji, nisu stikeri ono što su bili više. Mnogo je finansijski? Da, opalo je dosta. Pa opao je hype za njima. Njih su dosta skupljali kolekcionari i spekulatori na Steam marketu zato što im je generalno uvek kakala cena i onda ti kolekcionari imalo je tu neku vrednost. To ni meni je bilo jasno. Ko kupujete? Zašto ljudi kupuju to toliko da je sad ne znam ni ja šta. Tako da nije ni blizu onoga što je bilo recimo za Paris Major i te neke cifre od preko milioni ostalo. Nije to više toliko. Znaš, onda ti je bolje da neku promenu napraviš da bi stigo dotle dok hoćeš, a to je da možeš da osvojiš neki turnir, da budeš najbolji. Dobro, a svako se slažemo da je neviđena glupost što to nisu radili ranije, pa bi makar imali isti roster 2 meseca pred Major, pa bi mogli... Da, tajming nije dobar zato što rade to, da mogu samo jednog igrača od 2 da koriste, kao druže mogu 100 duraš pred 2 nedelje i ne bi imao taj problem i ne mogu baš da razumem šta se toliko promenilo u te 2 nedelje specijalno da si to uradio sada, ne tad. Znaš, čak su na ovom turniru stigli da kažeš do polufinala, ne, četvrtfinala, tako da nisam baš najsigurniji šta se tu zbilo, ali opet,
kažem ovo je bolje 101% nego da su čekali da se major završi pa onda nešto. Ali to je samo jedna katastrofa. Druga katastrofa je što će njih Xerxen da vodi. Ja ne znam liku koji je, ne znam ništa. liku koji je najveća zentara kada se dođe u play-off, svaki put. Najgori play-off igrač, ja mislim, posljednjih par godina. Svaki play-off meč nestane. Ja ne znam da sam vidio jedan play-off meč u kojem je on bio dobar. Pošto ne ubija, zato će mu daju više odgovornosti da mu bude lakše. Ko 3D Max Gravity. Onda ne mora da ubija, znaš, nego vodi. Da. I onda ima opravdanje što ne ubija. Ima smisla. Tako to je 3D Max, bukvalno s Gravity mu radio. I pitali ih kao, pa što ste, kao, otkud ta promjena? Pa Gravity se kao mučio malo individualno, nije imao baš dobre rezultati, kao pa smo mu dali kao da vodi. Kad se već muči, znaš, ajde makar radi nešto korisno, pa su onda i ovi možda njemu. Pa ne znam Exertiona toliko dobro ovako da mogu da kažem, očigledno da je, vidi se da je neko ko priča dosta u toku meča i koji dosta uzima inicijative i pomaže i sve ostalo. Sad kakav mu je karakter u smislu da mu ovo nije nikakav problem, da može čak i hoće da proba malo i sve to ko što smo imali recimo sa Twistom, možda uče na tu neku stranu ili je Kindar i tako nešto, pa da to može da prođe, nego ja ne razumem, ne znam samo šta će, kad se Brolan vrati, ko vodi onda, to nisu... Ja mislim da je pisalo u tekstu da će nastaviti Xerxen da vodi. Pa dobro. I znači major igraju na taj način. Da, ja mislim da sam na HLTV-u... Makar ima neki uvod. A JL pozajmica do majora, jel? Da, samo do majora. A dokad i uopšte JL ima ugovor u Naviju, dokad će to da budu pozajmice po drugim ekipama? Ne znam dokad mu je ugovor. Pa ja pretpostavljam šta su oni osvojili 2000, pa vjerojatno do kraja godine ili tako nešto. Ako je produžio saradnju kad su sve osvajali 2024. bio MVP. Pa da, nemaju. 2 godine, 3 godine. Da. A isto, mislim, možda će oni hteti da ga zadrže u zavisnosti kako prođe ta 2 turnira posle majora da potpiše za njih full time. Pa biće mi onda još lakše da ne voli Mauz. Dobro, ti baš hejtuješ JL-a. Ali vidi, s obzirom da je Mauz takva ekipa kakva je... S obzirom da je Mauz takva ekipa kakva je, likovi, što kažu, nemaju aure, ali stvarno nemaju ličnost, jednu ličnost nemaju ekipi i kakva god da je, neka je, pojava. To je zato što kažu što nas ljudi zvižde, ne znam zašto da navijaju? Mislim, šta ima kod njih za šta da se navija? Tu že izašao Torži, mučeni Mađar u sred Budimpešte, navijali za Fejs, brat. Pa ako tu ne mogu da navijaju za tebe, znači neće nigde, Ne, ja mislim da su oni prosto trebali da urade ono što je Fanatik uradio pre 10 godina, 12 godina, da idu, protiv svega. Fanatik... Ne mogu ni to. Šta ovo je kažeš? probo, mučeni Torži, probo, nešto se izvinjavo. Pa, to je bila greška, double down. A zato što ne možeš ti to, oni treba da budu pristojni, respectful, razumeš, i sve ostalo sa svima. Šta je tu, brat? Takav si, kakav si, ne možeš ti sad tu zato što je smešno kad ih čuješ kako to rade, zato što i jesu, i malo su i čokeri, i malo su i ovo, malo su i ono, i ti jednostavno kad to ne možeš na serveru da dokažeš, džaba ti da pričaš bilo šta, bolje ćuti. Dok ne kreneš nešto da radiš na serveru, pa onda malo možda i dobiješ samopouzdanje na osnovu toga, kapiraš? Stay in your lane. Ta šansa im je bio Kelm prošle godine, pa su prskali. Dobili su Vitality i dođeš u finale protiv Spirita, pobediš i onda kreneš. 3-0 emotivno, da. I 3-0 izgubiš. Ajde da su nisu bili ni kompetitiv u tom filmu. Da. Vlada Kričeski, Ševov brat, je najbolje opisao Mauz, rečenicu koju ja sad ne mogu da izgovorim, ali posle zapamti da ti ostavi u komentarima. Citiram Vladu, ali bukvalno to je bilo 1/1 kad izgovorio, ja kao, to je to, ne možemo u prenosu da kažemo, ali da, to je to. Mislim da sam tebi i rekao. Moguće. Ja mislim da sam ispričala. Rekao sam ti ima tu nešto u imenima. Znaš, Mauz, ekipa, miševi. Ima tu neka nauka u imenima. To je Anđus pričao svoje vremeno. Da. Dejan je uvijek bio upravo. Dok je još bio na drugim televizijama, drugim emisijama. Dobro, Mauz, da, zanimljivo da smo krenuli sa Mauzom. To te nekako tangira unazad već. Pritom, ja ne znam... Deluje da si odustao. Naravno sam odustao. Meni delovalo da taj Brolan jedini nešto tamo vredi. Ja ne cenim nešto mnogo ni Xerxena, ni Spinksa. Sve su to, Spinks je mnogo dobar individualno, ali nisu ga džabe slonili iz Vitality i nije... Ok, Rops je stvarno top, 5 igrač svih vremena, možda. Sigurno. Ali kao...
nije samo zato Vitality postao toliko bolji. I ovo sve što mu Apex priča kad god igraju protiv Mauza, priča mu s razlogom, jel? A zamisli koji ti moraš da budeš mentalni sklop igrača da svojom voljom nećeš da igraš sa Zaivuom više. Da, bukvalno. Znači ti automatski imaš neki problem, razumeš, da Kao ti... do tebe je ono. Pa do tebe, znači da ti nije najbitnije da pobediš kao tim, kao ekipa. Nego ti je bitno tu nešto tvoje individualno, ti je toliko bitno da si ti voljan da izađeš iz ekipe koja ima Zaivua u njoj, zbog toga nečega šta god to bilo, razumeš? On je bio voljan, ja sad ovaj deo ne znam. Da. Pa on je tu stvarao problem, nije ekipa, i nije bilo pretežno vezano za kanter, njegov kanter loši ili ne znam ja šta je bio, on uspojava toga što je bio nezadovoljan stanjem nekim u ekipi i nekim stvarima. Čekaj, hoćeš da kažeš da je Spinks pokrenuo inicijativu da ode iz Vitalitya? Nije Vitality to pogurao? Da. Mislim, bio je nezadovoljan da su oni bili onda u fazonu, mislim, promenit ćemo, razumeš, posle kad su videli ti nezadovoljan, da mogu, mi prezadovoljni. Tražili smo način kako da... I FaZe legend, što im ode Robs na free transfer. Da, to je isto. U back-to-back godinama. Dobro, dešava se, ja sam to i rekao, Svojiću, i Mbappe otišao... Šta se dešava? Pa Mbappe otišao za dž. Mislim, dešava se da ti prosto... i jednom od najboljih igrača sveta isteknu ugovor. Ali pazi, to zavisi isto, ne znam, za situaciju u fudbalu, ali ako igrač nezadovoljan i neće produži ugovor i onda mu istekne, ali ovo nije bio to slučaj. Ovo je bio slučaj da jednostavno, bukvalno sa Twistom nisu ga on je jedino počeo da razmišlja zato što mu oni nisu ponudili obnovu ugovor i čekao ili koji hoće me se reše ili šta, razumeš? I onda se pojavio Liquid, bla, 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 i onda je on rešio da ode tamo onako nekako ni kriv ni dužan. Ovi samo da su mu došli i rekli, ističe ti ugovor za godinu dana, ajde samo produžimo još 2 godine, uslovi isti, jel ti odgovara, ne odgovara, ispregovaraš malo i nastavio bi da igra bez problema. Sa Robsom je još gore, jer ajde, Robs je vjerovatno i hteo malo da promeni sredinu, posebno kad ga je Vitality zvao, jer je vrhunska ekipa, ima Zaivua, razumeš, ali opet da su ga ranije na vreme da su s njim obnovili ugovor, tipa na kraju 2023. Razumeš, onda bi to bila malo drugačija priča. Mislim, opet igrač kad hoće da ode, igrač će da u principu ode ili u najmanju ruku neće da igra za tebe. Mislim, šta ti sad možeš da ga forsiraš da igra? Mislim, videli sa Monesijem u Falconsima i Twistom u Liquidu posle da se vrati i takvih igrača ima primjera koliko hoćeš, samo što je poenta da li bi nešto dobio za uzvrat ili ne. Znaš, ovako bi FaZe dobio šta, pa ne bi morao da ima Jacoba u ekipi i Brokija i dalje, a ovako sad imaju... Meni mnogo žao Brokija. Ja sam mnogo gotivio Brokija da gledam i generalno on kad igra... on kad igra, jedan od najzanimljivijih igrača za gledanje sigurno. I ja mislim da je vjerojatno on napravio grešku kad su već otišli ova dvojica, Rob Twist, da je i on vjerojatno tada već trebao da ide. I da bi bilo bolje i za njega i za njih. Jer mislim da se ovako, brate, usedeo se u onom FaZe-u i došli novi igrači i onda kad čujemo njihove voice comse, on pokušava onog Jacoba da navodi na joystick. A kao, to ni igri svoje, idi radi neke tvoje ludačke poteze. Jeste, pa mislim šta Broki ja smo doveli dok sam ja bio trener, razumeš? Koliko to imaš, 7 godina, 2019. posle Majora, znači u septembru, oktobru 2019. I on jeste specifičan, mislim, najviše je od njega izvlačiš u nekim određenim okolnostima i on je jedan tip igrača i, nažalost, to je jedna od mana je što nije uspeo da malo napreduje u nekim stvarima, da proširi stvari u kojima je dobar jednostavno. Da, malo bude bolji kad mora da bude pasivniji, smireniji, da ne ide samo levo, desno, gore, dole, znaš, da bude malo precizniji u tim nekim situacijama. Ali slažem se da s druge strane je njegov nivo sigurno opao i zbog stanja u ekipi, mislim, nažalost to je koka jaje sad, ekipa igra gore, on igra loše jer ekipa igra u stanju ekipi tako kako je, pa ti sad vidi kud ćeš i šta ćeš, ali da li promena sredine, mislim, u smislu da ide u neku drugu ekipu ili će FaZe jednostavno toliko da se promeni sad da mu to dođe na isto, vidjet ćemo šta još će biti s njim. Ajde da nastavimo realno FaZe-u i Falconsima, samo pre toga hipotetički nešto dopalo mi se jer si ti napomenuo da je Robs bio blizu G2. Sad me zanima, dakle, striktno hipotetički,
Ropsu G2, tu su Hunter Nikola Monesi. Ne, to je bilo kad je Nikola Ne? odlazio iz ekipe. Znači, to bi bilo... Aha, znači, Bilo je, ja okej. mislim, ako sam ja dobro razumeo Pecu, bilo je i da to bude ekipa da bi onda Nikola Aha, možda ostao, da. ostao. Znači, Nikola, Hunter Monesi, Rops i ko onda tu bi ostao? Malt je bio tu tad. Pa da li bi on Pa ostao? verovatno onda ne bi Malbs, jel? Ne bi Malbs uopšte došao. Da? Ko mi fali? Druže, tu ako do bi tada? Snacks ostao, ajde, idemo kući svi odmah. Pa da, u stvari, Da, IGL, smotaj kablove. znači Snacks ili Huxi, jel? U tom slučaju. Dobro, moje pitanje je da li bi Vitality bio ovde gde jeste, da je Rops otišao G2 i da li bi G2 možda mogao da Vidio sam. razmišlja o nekim... Ne bi bio Vitality tu da jeste da nemaju Ropsa 100%. Da. G2 ne bi im pomogao mnogo. Mislim, okej, da je bila ta ekipa sa Nikolom i Monesijem i da je Nikola in-game lider, da, bili bi najbolji na svetu, sigurno. Zamislim, oni Ne, nego sam počeo malo sam se iznervirao, zato što sad skoro razmišljao sam, znaš, vodi se ta debata isto ko je najbolji rifler svih vremena, razumeš? I dugo vremena su ljudi pričali Nikola, sad je malo Rops, mislim ja malo sad vučem više na Ropsa, ali ima tu imaju tu dve stvari koje su mnogo bitne. Pod jedan, oni nisu isti rifler, znači nisu igrali istu ulogu. Nikola celu karijeru, većinu karijere je space creator, ide prvi, pravi prostor, agresivan je, njegov pik po meni je viši i kad je bio na svom piku individualno, on te sam nosi do pobede, maltene. Ne treba mu nešto mnogo sad ti da radiš. Znaš, on ti uzme 2 entrija, ti uđeš u sajt i to je to. A Rops i svoje pozicije, on ne može to da ti ured... Ok, nekad stvarno ima momente, 3 na 5, pa negde izađe, pa ubije i to, ali to je mnogo teže i mnogo ređe to može da se desi. Da, mislim, posebno koliko su te sve ekipe dobre i sve ostalo. To je jedna stvar koja sad isto mora da se uzme u obzir kad pričaš o tome. Naravno da Rops ima više titula, više trofeja, jedini igrač koji ima 3 Grand Slama, mislim, Da. govori samo za svaku ekipu koju je ušao, je bila bolja i počela je da osvaja trofeje i velikim delom zbog njega. Znači nije on tu samo da se vozi usput, nego stvarno ima čovek impakt u velikim mečima, trebao je da bude MVP Budimpešte, po meni. Zbog toga šta je radio u play-offu i kakav je imao play-off. Nebitno. Ali druga stvar koja isto mora da se uzme u obzir je koje su ti bile ekipe i konkretno koje su IGL-ove imali Rops, brate, i Nikola u Zato karijeri. sam se smejao malo pre, vidio sam ti tweet i one odgovore. Znaš, zato što Rops je igrao sad igra sa Apexom, pre toga je igrao sa Kariganom. Zaboravio sam jedno vreme, to nisam rekao, ali ovima u kojima je osvajao, igrao sa Kariganom i Apexom. Znači 2 od 3 najbolja IGL-a u istoriji Kantera. Ili 4, ako hoćeš da ubaciš Fallena tu sa Glaivom u neku kao konverzaciju. Ne znam komu je u Mauzu, kad je Karigan otišao u Face, dok je ovaj bio u Mauzu, ne mogu se setim kojim je bio Vodio je IGL. Chris J. Vodio je Ili Snacks je tad bio nešto kratko u Mauzu, ne mogu da se setim. I Rops tad se sećamo, to je kako je igrao je malo za statistiku i da sebi podigne cenu za sledeću ekipu. Razumeš, sve okej. A Nikoli su IGL-ovi, bez uvrede, neke spektakularne, Kiksan, Snacks, Huxi, Nexa. Piskela. Razumeš, okej, ali Biskela je bio jednu sezonu samo i Biskela nije Hall of Fame trenutno. Znači, ne kažem da kad završi karijeru neće biti, ali je dobar IGL, nema greške, sve super, ima i trofeje i sve, ali da je Hall of Fame nije trenutno. I poslednji taj s kojim je igrao da je Hall of Fame legit je bio Karigan dok ga nije kikovo iz ekipe 2019. Razumeš, tako da ima i tu nečega, da ti imaš okolnosti i ekipe u kojima možeš da budeš u poziciji da osvajaš te trofeje i da radiš ne znam šta. Da, i to nas dovodi do glavne teme mimo ajde Rija i sve, a to je, glavna tema, realno. Karigan dolazi u Falconse, Falconsi samo treba da osvajaju trofeje, ništa drugo nije dovoljno. Da bi osvojili trofeje, moraju pobede Vitality. Nije ne moraju pobede sve drugi. Sa Vitalitijem oni nemaju problem. Imaju sa svim ostalim ekipama imaju problem. Ali njih pobeđuju u grupnoj fazi. Pa dobro, ali pobede ih, mislim, pobeđivali su ih i šta je bilo? Da li je bilo neko polufinale? Nije, nego Rivalsa. Nije bitno. Hoću kažem, generalno sa svim drugim ekipama imaju problem. I? Jel Falconsi počinju da pobeđuju s Kariganom?
Ne znam, meni to uopšte nije logičan potez. Ja mislim da, ja ne znam da li je vama padalo na pamet da takva neka opcija postoji, ali ja bukvalno nisam imao u malom mozgu. Čak nisam čuo ni da je neko pomenuo to kao opciju. Zamislite Carrigana u Falconsima. Mislim da je negde ono najočiglednije bilo što smo verovatno većina nas priželjkivala, to je da Nikola preuzme da vodi. Ovako ti dovodiš in-game lidera koji je bio, ja bih rekao, na ivici penzije. Da ga Falconsi nisu doveli, ne verujem da bi ga bilo koja bilo koja druga tier 1 ekipa dovela. A ne verujem opet ni s druge strane da bi on bio voljan da vodi neki slabiji tim. I mislim da je iz te perspektive on negde ubao premiju. Sad, iz perspektive Falconsa, ja ne znam kao šta oni sad hoće. Oni hoće major. Meni ovaj potez govori da hoće ovaj major. Za početak može i ali kao ovaj Šangaj. Pa dobro, da, trofej, ajde. Ali da hoće trofeje odmah bez nekog dugoročnog plana i ja stvarno ne znam iz prve ruke kako se tačno završila cela ta saga između Nikole i Carrigana, to verovatno ti bolje znaš. Ali onako mi sa strane što smo uspeli da pročitamo i da ispratimo preko medija, nije bilo sjajno. Sad Nikola je to u nekim intervjuima demantovao da on apsolutno nema veze sa tim klikom. Samo te prekinem, zato što sam i radio s njima prošle godine u Katovicama podcast. Sa njima dvojicom su pričali o svemu tome i generalno pod jedan nema nikakve zle krvi između njih i to jeste, tad je to bilo malo sve ne zbrda s dola, ali nisu se baš tu rastali najbolje jer ekipa je tela da se reši. Carrigana, mislim, izbacili ga iz ekipe čoveka, razumeš i sve to, naravno da niko tu neće bude nešto presrećan, ali su imali posle toga, mislim, i razgovori ovako i prošlo je neko vreme i čak i taj je bio odličan, stvarno mogu preporučim ljudima da gledaju taj podcast s njima dvojicom, jer su obojica bili onako iskreni o njihovom vremenu zajedno i kao u budućnosti šta je sve moglo ili kako bi izgledalo, tako da mislim da neće bude, nema tu nikakvih problema, neće biti između njih dvojice konkretno sad da kao nešto... Više mi je u glavi ostalo ono što je Nikola pričao, za to je beše Boston finale, jel? Kad je Carrigan prestao da vodi. Da. Pa dobro, ali znači, to je bilo 2017. Okay. Ne, okej. 17. Nemam problem. Carrigan je sazreo, porastao je kao in-game lider, naučio je neke stvari, mislim, ako je to stvari da je on postao bolji igrač nego što je bio, super. Samo ja i dalje ne vidim perspektivu u svemu ovome i kako sad to treba da odjednom klikne. Ono što sam razmišljao je kada malo poredimo ekipu FaZe-a i ekipu Falconsa da ima dosta sličnosti. Kako? Imaš Carrigana sad ovamo i tamo, ovamo si imao Brokija koji je bio lud snajper na svoju ruku, imam utisak da je Monesi upgradeovani Broki. S te jedne strane. Dobro, da. Imao si, tamo si imao Twistca recimo, ovdje imaš, sad ja bih rekao Nikolu u poređenju s Twistcom, a možda i Kyosukija, zavisi koga stavljamo. Tamo si imao Reina, da, izvini, Rein mi je trebalo da mi bude Nikola. Reina i Nikolu sam trenutno po Nikolinim pozicijama, ulogama poredio, a onda je Kyosukije sličan Twistcu. Hoću da kažem da mi deluje da Falconsi imaju tu neku sličnu strukturu koju je FaZe tada imao, da bi mogao Carrigan da dođe i prirodno sprovede neke svoje ideje bez da tu bude nekog prevelikog navikavanja. Sad ovo je neka moja pretpostavka koja se ne oslanja na neke konkretne činjenice, ali kao vidim u tim stilovima igre dosta sličnosti i zato možda može da se očekuje neki instant rezultat, ali ja i dalje mislim da oni nisu rešili pitanje tog pritiska koji postoji. Pa dobro, ali to bi trebalo se desiti s Carriganom. Mislim da kad si kod stila igre, mislim da će baš stil igre da se promeni drastično za Falconse. Oni u stvari sa ovim menjanjem kiksana za Carrigana, oni sve što su radili do sada su bacili kroz prozor i neće više tako da igraju. Slažem se. Jer je svaki intervju bio, pokušavaju da igraju više timski, hoće da igraju više jedni za druge i mislim sve to stoji. I zato Carrigan hoće da dovede FaZe strukturu u Falconsa, tako? Pa ne, oni hoće to. Oni su njega zato doveli. Mislim, sa igračima kao što je Monesi pre svega, ja bih rekao da je to verovatno i bolja ideja. Monesija pustiš i po mom mišljenju najviše će zavisi da li će ovo da uspe od Monesija. Jer prvo što je AVP, drugo što je toliko dobar igrač. Monesi je bio najbolje top 2 na svetu pretprošle godine. Da. Mislim, i ja mislim da se svi slažemo da ima još veći potencijal, da bude još bolje od toga i sad je vreme.
Sad je vreme. Dolazi ti jedan od najboljih in-game lidera koje imaš. Karigan je totalno kontra, rekao bih, od Kiksana, gde ima tu neke strukture, ali pre svega neka improvizacija, mid-round call i slično. Imaš Nikolu koji će tu da mu pomogne, njih dvojica se znaju 100 godina i Monesi to sve treba da sprovede u delo. I ja mislim da će zapravo ova epizoda Karigana u Falconsima, koliko će ona da traje, ja pretpostavljam da su njega popisali tipa do kraja godine ili tako nešto. Pa mislim, ne bi me čudilo da je nešto inicijalno takav deal, ali da nije sigurno duže od godinu i po 2 dana. Dakle, ja mislim da će mislim da zavisi... da nije samo do majora, to svakako. Ja mislim da će da zavisi od Ilije. Sad je tvoj trenutak da pokažeš da možda budeš najbolji na svetu. Mora, da li možda mora budeš onda najbolji... ima i Maksima tu. Ne, naravno, ne mislim da on može sam da nosi. Jasno, zato imaš ali Nikolu... mora da ga ima u ozbiljnom obliku, ne da ga ima kao neku pripomoć. Ja mislim da najviše zavisi od Monesi. Pa mislim da Monesi tu se ne postoji znak pitanja sa njim. Ja sam više tu sa Leškom da Kiosuke kad pogledaš od 3 rukija prošle godine, on, Makaze i Molodoj, on je najmanje pokazao i najmanje napredovao. Ne, slažem se. Posebno najmanje je napredovao i posebno u tim playoff mečevima gde je okej, nije sporno. Kad stane rampu na off ugao, razumeš, on će ubije 2 lika i to je to i da širi i aim mu je dobar, ali kad treba na te strani sam da s polja nešto uradi, a prozivka je da ova četvorica rade nešto na drugoj strani, retko kad će on tu neki prostor da napravi. I ti onda ako nemaš tu mogućnost, na primjer, u tvojoj te strani, što znači da svaki put kad ideš s polja, ideš sa više od jednim likom, automatski olakšava drugoj strani da se spremi, da igra CT stranu i neke ti stvari uskraćuje i tako dalje i tako dalje. Okej, to su sad neki baš detalji. Svakako je očigledno da oni kad su benchovali Kiksana, da to kako su, da im se liderstvo im je problem, vođenje im je problem. Koliko u smislu samo prozivanja te strane, toliko u možda nekim drugim stvarima koje kapiten treba da radi, mislim i ostalo i možda razvoju nekih igrača individualno i njima pomagati i sve ostalo, jer oni su gori nego što su bili prošle godine. Znaš, ja sam bio zadovoljan što oni nisu ih menjali na pauzi, jer su blizu bili i napredovali su i sve stoje, okej, čokovali su te neke mečeve, ali mislim, tu si, šta zaslužili su ljudi, mislim, još jednu sezonu. Ali šta sad da radiš? Kad ide gore, ti pokušavaš da menjaš neke stvari, okej, da se prilagođavaš, ništa ne ide. Falconsi ako nešto su, mislim, stavili svima do znanja, to je da oni ne trpe neuspeh, mislim, i da će da prave promene i da će da menjaju šta misle da treba da menjaju, dok ne krenu da osvajaju turnire. I ti sad kad pogledaš, okej, ako si teo da zameniš Kiksana, koje su ti opcije? Koga možeš da dovedeš? U sred sezone Major treba da se igra. Da li treba menjati Kiksana pred Major u sred sezone? Treba, što ne treba? Treba. Pa što ne treba? Ja se ne bih složio. Što ne treba kad ne mogu pobedi, izgubili 2 puta likovi od Pari Visiona, druže. I su dobili ih Notak, Sjelo i Belčanov. Jasno mi je, ali daj, nemoj se zajebavamo, znači za te neke stvari, stvarno, znači ti imaš igrače ko što su Nikola, Mones, Jairo i Kyosuke se nešto i ne pokazuje baš specijalno, ali opet je tu neki talenat, razumeš, imaš Tesesa koji je solidan, mislim, dobar je ono što igra čovjek svaka 3 meseca drugu poziciju, pa dok se malo navikne, pa dok šta, dok kako. Ti si morao do sada da igraš na neki način da ti igrači mogu nešto da urade. Pa ja kad sam trenirao FaZe, druže, nisam igrao, razumeš, stalno default, sporo, na zadnjih 10 sekundi u rundi. Gledao sam kako može se postavi bomba i da mi budu Nikola i Cold u 2-3 ili Cold i Broki u 2, nek budu u 2-3, 2-4 pa će da pobede, razumeš, zato što su takvi igrači imaš. A kad imaš Pari Vision, brate, onda se mučiš i igraš na 10 sekundi i gledaš šta ćeš i ostalo, i Navi i ostali kad nemaš taj luksuz vrhunskih igrača. Kad imaš luksuz vrhunskih igrača, daj tim igračima nešto da rade, razumeš, napravim situaciju u kojoj može njihov kvalitet da dođe do izražaja. A ne da ti ide, da ti čuči negde i onda na kraju da prolazi kroz neke smokove, fleševe, da ne zna gde je ko, da ga ubijaju u leđa ili da ga traduju stalno ili ne znam nija šta, razumeš. A ti onda imaš priliku da dovedeš Hall of Fame in-game lidera, znači dokazanog pobednika i koji generalno sa svojim ekipama imao, ko što ste pričali, takve tipove, ko što si ti rekao, takve ekipe imao, dobre igrače i zna Ti za FaZe, ono što si mogu da kažeš iskreno i kad su truli, ti njih kad gledaš na serveru šta rade, to ima smisla. Samo što oni negde malo zafejluju ovo, neki igrač nestane, neko luduje, malo izgube neke glupe runde i tako neke stvari se dešavaju. Tako i dobiju neke... Ali kad gledaš njihov pristup rundama, ima logike, okej, ne zaostaju za metom, nije da im fali nešto, naravno, uvek ima tu nekih stvari, detalja koji mogu da se urade bolje
i koji im nedostaju, ali sad, na primjer, u Falcons imaš tu i Zonika i taj ceo staff, imaš Nikolu, imaš tu svašta nešto što može da ti pomogne sa te strane. Tako da dovodiš nekog ko je tu dokazan u trenutku, ko može da ti igra i major i sve, koga si mogu da dovedeš drugog. Znaš, ti imaš ekipu koja sad treba da pobeđuje. Znači, tebi treba neki IGL koji može sad da vodi te ljude. I Kiksan je tu bio nije ti bio idealan tu, ali možda može tu nešto da se napravi. Bio je okej, bio je serviceable, što se kaže, ali ti onda nisi ništa osvojio. Da su nešto pa osvojili, pa bi možda dobili na samopouzdanju, pa bi to moglo da funkcioniše. Ali ovako ne može. I ti sad imaš tu priliku da dovedeš Carrigana, igraš s njim, naravno, njegov individualni nivo nije nešto bog zna šta. Ako on može da ovog Kiyosukea uzme da igra 10% bolje, to je sve što njima treba. On može da botuje po mapi, njegovo 0.8 rating nije problem. Znači, ne treba njima on da radi ne znam šta. Zato što to nije Vitality da Apex igra star pozicije. Carrigan će da igra B kuću, razumeš, na Miražu, TSS će da pređe na A sajt i to je to. On tu minimalno što treba da uradi, će možda i da uradi. Tako da nije mi to sad neki spektakularno problem. A long term za Falconse, mislim je valjda će taj Nikola da počne da vodi. Ja sam htio da pitam. Ti onda sad kad uzmeš, ako uzmeš to u obzir i sad na kraju godine će se desi... A što da sad ne uzme da vodi? Što onda nije rešenje da sad već krene da vodi, da gradiš sistem i nešto što će ti biti oslonac za Singapur? S jedne strane je sred sezone, s druge strane isto koga da dovedeš ko igrača tog. Ja kažemo Nikola vodi, sad igraju u grupi on, Mones i Kiyosukea? Recimo, da. I koga da dovedeš taj lig da ti... Uzmeš iz akademije, uzmeš nekog društva iz akademije, prosto daješ njima neke šanse. Jeste, ali on njega ne možeš dovedeš sad. Znači, njega najranije što si mogao dovedeš je posle majora. Znači, opet igraš ta 2-3 meseca nešto. Meni je ovo okej, zato što oni na kraju godine ili će da budu najbolji, ili će da se bore za trofej, nešto će da osvoje do tad i vidjet će da ovo funkcioniše sa Carriganom i nastavit će s njim. Ili će na kraju godine Nikola da krene da vodi i dovešće nekog dobrog igrača, razumeš, i to će da bude sledeća era i Falconsa i Nikoline karijere, da će on da se prebaci na IGL-a, razumeš, i to će da bude to. A u tom periodu ima priliku da opet igra s Carriganom, da malo vidi i kako on to radi, kako vodi, koje su, jer on je, mislim, svakako je imao uspeha u zadnjih 3-4 godine. Treba se vratimo u 2022. i malo 23. kad je FaZe svašta nešto osvajao, nije bilo najskorije, ali zna kako to izgleda, posebno na stage-ovima. Koliko puta je Carrigan Nikolu pobedio? Seti se 2022. Katovice, seti se Shanghai Major polufinale, razumeš, s onim FaZe-om raspalim koji se, Rops izlazi iz ekipe, razumeš, ove čeka u finalu Spirit, zreli za Major da uzmu i dobije Carrigan 2-0. Znaš, svaki na Ancientu, svaki full idem A, svaki anti-eko idem B, da je Nikola i to je to. I uzmu 9-10 rundi na te strane. Razumeš, tako da mislim da nisu mogli bolje od ovoga da urade. Jer šta, da Nikola vodi i ti dovedeš JL-a umjesto što ga je Mouse doveo, to kao neka kao wow. Baš bi mi bilo teško da se to desi, da. Sve su to neke opcije. Ja verujem, pazi, ja verujem u Nikolu kao kapitena i game lidera. Mislim da će tad najviše uspeha da ima timski. Da, mislim da se tu zato što sam iz prve ruke sam video i bio tu da jednostavno ima instinkte neke i jednostavno je takav karakter, on je lider, on kako priča, znaš, tu nema dvoumljenja, nema sumnje ni kod jednog igrača šta god on da kaže, da prozove. Kad mi je čovek 3 puta za redom prozvo Raš gore, brate, na njuku, znaš, jer ste zbog tada igrali zaustaje nas, Raš gore, šta ne očekuju? Opet Raš gore, razumeš? Ajmo opet. Opet ne prođe. Brate, 3. put, znaš, sigurno. Dođe mu kaže, ne možemo da radimo 3 puta, razumem ja tvoju logiku, ali ne možemo, budemo ti likovi da ne možemo da smislimo. Nema veze, 3. Raš gore, prošao, mi uzeli rundu, resetovali, razumeš, dobili mapu, nije bitno. Ali to je mnogo bitno kod lidera, kod kapitena, znaš, imao sam i jedne i druge. Imao sam i neke kapitene koji su mnogo pametni likovi, mnogo dobro znaju counter. Sve što oni ti prozovu, to ima smisla, ali ti kaže u freeze time-u, razumeš, na 10-10, ja mislim da bismo trebali da uradimo Fanatica. I šta? I brate, gledaju se Nikola i Olof i kao, dobro, ajde da uradi, kao, jel tu hoćeš to da radi? Reci, radimo, ajmo, ide, znaš, šta je problem? Niko te ne razumeš, samo nam reci, mi ćemo sve da radimo. I to je mnogo
bitno da ti igrači veruju da imaju, to je ono što je Apex, na primjer, znaš, on je tako, njemu vidiš da iz njega to liderstvo izlazi na sve strane. I ovako i onako i kako se ponaša i sve jasno ti je šta on radi sve za tu ekipu na vežbanjima, u ovome, u onome, sve ostalo da bi bili fokusirani, da bi bili. Ti kad pogledaš ostale igrače u tom timu, ko tu ima neki ego, nešto, da neće nešto da radi, da trash talkuje, da priča? Ne, svi su likovi. Možda malo Flames, ali... Da, to ono, i on to na sprdnju, nije on taj Dobrica, samo što blebeće non stop. I znaš, oni neće tu ništa, nemaju tu neku vatru u sebi, ali zato ih on ima za svu četvoricu dovoljno. I zato su oni tu gde jesu. Ja sam isto mišljenja koji ti, da će Nikola još i najviše da uradi kada bude počeo da vodi i onda mi zato krivo što nije već počeo da vodi i možda čak i u vreme dok je u G2 bio, jer je i tada bilo priče da bi možda mogao, jer je bio Nexa, pa su Nexu izbacili, pa mislim između ostalog što ti kažeš došao Snax pa vodio, znači Nikola je sigurno mogao. A opet mi nije jasno zašto ne želi, jer ja mislim da ne bi ni nešto drastično njemu opao nivo. Naravno, mislim da najviše zavisi ko bi mu bio trener i koliko bi mu pomogao u tom smislu, ali kao iz moje glave, iz moje perspektive, kada bi on uzeo da zove igru oko sebe, ja ne vidim zašto bi to nužno bilo nešto mnogo lošije. Ono što bi najbitnije za njegovu igru bilo da postane IGL što će se vrati u grupu, što će se vrati u pack i da igra man control. Te razumeš, brate, kad ga vidim da čuči gore u onom tunelu na B, dođem ja se obesim. Razumeš, jer Robs je Robs, znači ti moraš da budeš. Nije on slučajno toliko dobar, jer ti moraš da imaš određen temperament da igraš to. Razumeš? Znači to je ona fora. Ti ne možeš da menjaš igrače sa enkora na rotaciju. Možda ga menjaš sa enkora na A na enkora na B i sa toga da igra kratko, da igra konektor na miražu. Ali nekog lika koji ne može da stoji mirno, ne može da ti igra enkora, jer on će non stop nešto će teti da radi, a ti moraš budeš strpljiv, da čekaš, da igraš safe i ostalo. Znaš, isto ko na te strani kad igraš, moraš da čekaš svoj timing, da osetiš, da znaš. I sve to. Ne kažem ja da Nikola nema game sense, ali brate, njegov game sense najviše proizilazi iz tih mikro tajminga i prepoznavanja, znaš, kad uzima kratko na dastu, on tačno zna od 1-2 bombe koji je njihov setup na. Znaš, zna da je snajper tu, nije tu, ajde sad samo raširimo bez flasha, veruj mi, znaš, ti na dugom nešto se javi, uradi nešto sitno, napravi korak. Znaš, tako neke sitne stvari za taj baš high level kantera. Ti si spomenuo si Dallas, razumeš, znači ide ljudi nek gledaju Dallas finale G2 kad igra sa Stewie protiv Vitality-a, Inferno, te stranu posebno i overtime, da vide kako jedan lik, jedan in-game lider je drugom totalno u glavi, kako ga čita i kako ekipa uzima runde samo na calling, bukvalno. I to nema... Mislim, mora sad pogledam ponovo. Sad mi se gleda. Znaš, ne može svako to da radi. Ja ga razumem, s jedne strane, znaš, ti vidiš, ti misliš, veruješ da možeš još dosta da doprineseš iz tih nekih uloga, znaš, star pozicije ili nešto, ali isto što i ti kažeš, ti sad kad pogledaš šta njega sprečava, on će da igra i dalje konektor na miražu na CT strani, znaš, na CT strani ti ne moraš da igraš nešto, bog zna šta drugačije, na te strani da budeš u grupi, što je za njega još i bolje. Dovedi nekog lika, bit, naravno, svi znamo i zbog odnosa sa Monesijem da je to ta idealna tu neka izmena i koji bi bio tu i sve i kakav je igrač i to što igra enkora na CT strani, znaš, to bi bio savršen fit za njihovu ekipu, ali i generalno sam govorio, znaš, druže, pogledaj, i za mene je to pre 2 godine sam pričao o tome da je to sledeći level neki roster buildinga, da ti IGL bude malo bolji frager, jer tad kad si gledao ko su najbolje ekipe, imao si Karigana, imao si Chopera, imao si Apexa koji još i zna da bude neka, evo sad u Riju imao playoff, ludački, posebno je CT stranu igrao mnogo dobro. Znaš, i tako tu su uvek neke rupe u principu po pitanju igrača. I sad zamisli da si ti tu, plus i u Falconsima koji može dovede nekog vrhunskog igrača, znači vi automatski ste po proseku bolji mnogo od bilo koje druge. Da. Zonika si pomenuo da može da bude velika pomoć, a onako on je na meti kritika već duže vreme. Sad meni se ne dopada što konstantno priča o onim face-itima i to uzima kao izgovor, a opet vraćam se sad na Kiksana i strukturu i duži vremenski period. Meni ne deluje kao da je Zonik uspeo da nametne ekipi šta treba da igra ili ajde da svi budu na istoj stranici, da se razumeju.
Kako ti, ajde, to vidiš? Pa mislim, kad pogledaš i s jedne strane što je Kiksan se menja, a Zonik ne, ili Zonik ostaje, mislim da to isto signalizira da je i tu postojalo neko neslaganje. Jer da su njih dvojica isto razmišljali, pa obojica bi sad otišli zajedno u svemu tome. Tako da ne znam gde je, malo je zeznuto tu od toj nekoj odgovornosti, a na kraju ti si glavni trener, na tebi je odgovornost da sve to ukomponuješ, ali opet ako sa neki igrači ne mogu da se pomire sa tom nekom vizijom i na taj način na koji ti misliš da treba da se igra, njima to baš ne odgovara da tako ili igraju ili prozivaju. Znaš, onda opet to nije tvoj neki, nije ono kako ti želiš da to bude i da to izgleda. Tako da mislim da Zonik, na primjer, taj problem se video u Vitalitiju. Mislim da je tad imao taj problem kad je tek došao, jer onda je imao on Dupri Magistu, Astralis, kako oni igraju Apex, da bude IGL i on da igra kako Zonik hoće, nije išlo i bili su loši, mučili su se i tek kad je Apex rekao, slušaj, ovako ne mogu, ajde, pusti me da malo pomom, razumeš kako da radim i sve, onda je Vitality taj sa njima počeo da igra bolje i mislim da je on i tu naučio jednu lekciju da ne može baš da forsira, mora da u odnosu na toga kakav mu je kapiten i sve. I opet, znaš, Kiksan i Kariga nisu isto, bez ikakve uvrede prema Kiksanu. Karigan je ipak dokazan IGL i neko ko sve preuzima na sebe sa te neke strane. Mislim, zato mu je i Roban mu je bio trener i Neo koji tu nisu sad nešto da specijalno ga znaš, on ima full kontrolu na time kako ekipa igra. Oni su tu da pomognu sa čime god da im treba, tako da... Taman tu Zonik viče nice. Da, razumeš. I sad, ali da, ali na primjer... Ali to je bilo? To je da je bilo pre 100 godina. Da, ali ja ne znam da ga je on kikovao, ali jesu ga kikovali. To je bio još TSM. Da. A i sad... Nije nešto u glavi da ga je bukvalno, da je bila priča da ga je Zonik kikovao. Ali vidi. Dobro, vidi, Karigan je bukvalno napisao, kad su objavili da je zvanično, on je napisao Long Term Brothers ili tako nešto, Niko and Zonik. Da, zato što su ga kikovali. Da, bukvalno. Ali ono što, na primjer, ti isto znaš, kad smo pričali o Kiyosukeu i njegovom napretku, tu, na primjer, bi volao da vidiš malo više i to isto možda malo na stafu. U neku ruku šta bi mogla se promeniti, ali isto, mislim, pričaš o Zoniku koji je osvojio 5 majora i ostalo i totalno promenio kako se radi sa ekipama dok je bio glavni trener i Astralisa i Vitalitija sa tim buildingsima i sve ostalo, što je bitno. Mislim, to ljudi mogu da se smeju i da pričaju o tome šta god, ali bitno je da stvoriš to neko zajedništvo u ekipi, znaš, da ljudi mogu da budu iskreni jedni prema drugima, da nema umre na pracu, odmah piše na Steamu nekom drugom, ovi ga ovaj lik šta radi opet i ostalo i tako neke gluposti. A ovo konkretno za Faceit, pazi, mogu da ti kažem kao trener, to je poslednje nešto što hoćeš da radiš, da igračima zabranjuješ i da ulaziš u tako neke stvari, ali iskreno i to poštujem zato što i njemu je posao nije 100% siguran, razumeš, očekuju se rezultati i ti ako se osjećaš da si u opasnosti, pa hoćeš da uradiš sve što je u tvojoj moći da te neke probleme rešiš. I kad smo pričali o Kiyosukeu i njegovom napretku, on je ubedljivo igrao najviše tog Faceita. A znaš, i to stvara neke loše navike. Ali čekaj, Janko, pa nećeš ti Neymaru da zabraniš da ide da igra fudbal na plaži jer se plašiš da će na utakmici da uradi isti dribling i da ne da gol, nego da pleše po golini. Ali će se povrediti. Mislim, to je pristup. Kako? Pa to je okej, ali to je druga vrsta problema, ne pričamo iste stvari, jel? A dobro, ali mislim, kao metaforički je ista stvar, jer ćeš na Faceitu da radiš neke gluposti. I hoćeš, a i radi na Faceitu gluposti, ali kad dođe meč treba drugačiji mindset da ti bude. Znam, ali što kaže Janko, kad on gazi Faceit, vrate, po ceo dan. Igra, vrate, 10 mapa Faceita, lik, 7-8 posle onoga, plus u Counteru imaš toliko tih mikromomenata, odluka, svega, kad ćeš da raširiš, kad nećeš da raširiš. Ja mislim da je zabranjivanje možda malo preterano, ali dobro, da napraviš neki trade-off sa njima u smislu kao, ajde da, ne bude 10 Faceit, ajde da bude 2 do 0. Ali pazi, to je nedelju dana pred turnir. Je nešto, nije sad nikad toliko i ne znam ni ja šta, nego je samo uveo neke ograničenja, znaš, jer su isto previše igrali. Evo ti, Mones imao najbolji turnir u dugo vremena sa tim restrikcijama, znaš, to negde. Pa isto kao, zato što kaže, možda se malo i prezasite Kantera. Znaš, jer samo si Kanter igraš, jašeš ovako kad uđeš malo u meč, malo si nekako, ne znam.
Vidjet ćemo koliko će to... Ne mislim da je to neka promjena koja će sad ima ne znam koji wow efekat, ali ako može da doprinese 2-3% ovde, 2-3% onde, to su ti dovoljno kad se sabere sve, može da napravi neku... Muči me što je to tema već treći turnir u nizu. Znači, nije to kao da se sad prvi put pojavilo iz onih izašao i rekao, ok, mi imamo problem sa Faceitom, igrači su pokupili loše navike, mi ćemo sad to da sredimo. Dakle, nije to sad nova stvar. To je treći put, nakon trećeg turnira da se on vraća. Njega pitaju za to. Nije, pa njega zapitaju za to. To je verovatno zanimljiva tema. Ali mislim, on je to uveo tad i to je sad na snazi. Ali isto je bilo i pomeranje, korigovanje ili kad će da spava. Je li tako bilo? Kad će da ustaje, kad će da spava, pa je odigrao... To je bilo sa ovim Larsom nešto. Okej, dakle, ja samo pričam o rukovodstvu koje pokušava da nađe... Ne možeš ti sad, i Brok je bio takav koji voli da igra do ne znam koliko i šta, dođe mi na meč, spavo 3,5 sata, mislim. Radim teoriju, lik samo što ne zaspi, razumeš, ne znam, i onda posle treba da igra meč, lik ne može zapamti pola, nema pojma, razumeš, kad na neki tel treba da ode, da se pomeri negde, da uradi nešto, razumeš, kad pada taj smoke, rade ovo i on stoji tu, a njima je cela runda oko toga da njega drže lupam na jednom mestu u tom trenutku. I da mu kaže da treba se pomeri, on se ne pomeri, ti izgubiš rundu, to je reset runda, MR12, brate, i šta? Ne može ti da igraš Faceit do 4 ujutru i da ustaneš u 9, da idemo napolje, jer nam je prvi meč u pola 12, moramo da prođemo ovo, da uradimo sve. Ne vredi, to je to. Ne igraš više turnir u Nišu, razumeš? Ideš, brate, imaš platu, razumeš, 10.000 eura, za to ti je plata, druže. Da ideš da spavaš kad ti se kaže. Među 10 i 30. Druže, imaš liko od 35 godina, brate, koji moraju da imaju karantin kad odu, razumeš, na turniru. To je jednostavno tako, jer svi misle da znaju najbolje, svi misle da, razumeš, su oni specijalni, da za njih pravila ne važe i tako dalje i tako dalje. Nema, to mora da postoji neki red, neka disciplina. Misliš da je Vitality slučajno tu da jeste? Ne mislim, ali mislim da je to dug put koji je Vitality prošao. Znaš, malo... Jeste, ali... Ljudi sada misle kao lako je Vitality, oni imaju sve superstarove, doveli su, ne znam, Robsa najboljeg na svetu, Apex najbolji na svetu, in-game lider, Zaivu najbolji. Izvinjam se, to je sve napravljeno. Mislim, to je sve... Flames je postao najbolji entry u Vitality-u. Apex je izgradio sebe kao in-game lidera. Koliko godina mu je trebalo? 5? Nije, kad je preuzeo malo... U 2019. Da, više. Više. Mislim, i Robs, koliko god je bio dobar u Fejzu, svoje najbolje je pokazao u Vitality-u, bolje nego i u Mauzu ili bilo gde pre toga. Mezi je bio, uvek smo pričali, jedan od rijetkih in-game lidera koji top fraguje, možda uz Blame F-a u nekom periodu, ali mislim ovde je postao taj opet neki enkor, ajde da kažemo, meni uvek CT strana u glavi kada pričamo o Meziju, koji napravi uvek frag više nego što se to od njega očekuje. Ako misliš da će jedan, on će uzeti 2. Ako misliš da će 2 da je u dobroj poziciji, uzet će 3-4. I to je sve napravljeno u okviru sistema koji je građen duži vremenski period. Nije Apex doveden u ekipu kao najbolji in-game lider, ajde sad preuzmi ovu četvoricu, vodi, budi najbolji. Tako da mislim da ta neka struktura, period, rad je nešto što treba da napravi rezultat. I što je napravilo rezultat. Što je napravilo eru. Napravilo najbolju ekipu u istoriji. Pa dobro, mora nego da se počne. Mislim, svi bi voleli da budu takvi, ali to je isto i način na koji se radi. Ti si sve u pravu, mislim, i struktura. Dobro, oni i na organizacijskom nivou, razumeš, Flamesija su doveli nakon što su osvojili Major, kapiraš, i napravili promenu tad kad su se svi šokirali, zamenili Duprija koji je najtrofejniji igrač bio u tom trenutku u celom kanteru, i Robsa kako su uspeli da dovedu, i sve to stoji, mislim, ali zato to treba pokušati da iskopiraš, razumeš? To je poenta. To svi hoće da urade. Tako da sa tim nekim merama i sve ostalo nemam toliko problem. Nije to nešto što ti sad hoćeš da radiš, da se baviš time koliko ti igrač igra kanter. Mislim, ne bi trebalo da me zanima uopšte. Treba da ono što je nama posao, da to radimo, da se toga držimo i da tu svoje obaveze izvršavaš. Ali kad svaki turnir gubiš 5-2, 5-3, 4-2 runde, onda ćeš da kreneš da gledaš, mislim, što se kaže, u sitna crevca, šta možeš da promeniš, jer nema ono što njih najviše kolje po njima, isto je što se na vežbanjima to ne dešava. Razumeš? Znači, oni da gube te runde i ovamo i onamo, onda možeš nešto da gledaš. To ti onda govori da je to stvar po najviše pritiska, psihologije, malo i okej, naravno da i toga što ljudi igraju, naravno, više safe u mečevima nego što igraju na vežbanju.
I da to možda ti ne uračunaš kao igrač u te situacije kako ih igraš i onda tu malo failuješ, razumeš, ali to sad nije nešto, ne zvuči nešto mnogo komplikovano da se prepozna i da to ubaciš, znaš, ali ok, prošlo je, turnir nisu imali radar rundu, tako da vidjet ćemo. Sad, kad si bacio foru za Blame F-a, zapravo hvala Blame F-u za pobedu ovde na stage-u, inače ne bi dobili Carrigana u Falconsu. Da. Ovi bi To išli sam na isto čuo, Major, vložili bi se da će na Majoru opet nešto da urade. Ništa. Ovako će bar biti uzbudljivo. A ja ne znam, ja bih voleo da uspe, jer meni je Carrigan jedan od omiljenih game lidera, prosto zbog načina na koji vodi ekipu. Mislim da je to dosta zanimljivo za gledanje. Jedan od najinteresantnijih kantera i naravno bi mi bilo drago zbog Nikole i Ilije, ali što kaže Janko, ili će da zapravo Pukovnik donese je neki pokojnik. rezultat. Da, nešto će se desi. Biće zanimljivo za gledanje. Plus Carrigan ima te malo honeymoon faze kad dođe u ekipu, znaš, da stvari mogu da uspeju. I pazi, on je in-game lider koji ima najviše uspeha u istoriji kantera sa stand-inovima da osvaja turnira. Tako da je u stanju da relativno brzo, razumeš, Nikola je donekle svakako upoznat sa njegovim stilom. Mones je neko ko je mnogo brzo kapira sve i prilagođava se, mislim da tu neće bude problema. I onda ćemo da vidimo sa Tesesom ima ta danska veza i Teses je ja njega mnogo gotivim. Mislim da ne postoji svaka fan koji ne ekipa gotivim. treba da ima tako nekog igrača kao saigrača i sve. Ne mislim da je loš igrač, koji imao je sad loš turnir u play-offu, nažalost, i loš meč posebno u polufinalu, ali mislim da kad budu malo bolje počeli da igraju, kad budu malo nešto osvojili, kad taj pritisak spadne, mislim da će onda bude samo još bolji. Onda ostaje ovaj mali koji je tu iskreno najveći znak pitanja. Jer on je, znači Nikola je njemu dao role na te strani i dao mu prostora jer je on drugi dong i ova super zvezda treba da bude, ne da se nije pokazao iskreno za to što su bila očekivanja, znaš, da si u fazonu, ajde sine sad ti se vratima, idi igraj ti sad malo, pusti Nikolu da igra, razumeš, spoja njuku, idi tamo, penji se na silos i pucaj se. Aj kad si već pomenuo Donka, ispričali smo se dosta o Falconsima, ja nisam, kao što sam rekao, nisam stigao da gledam Rio, a mislim da mi je baš mnogo ljudi poslalo poruku da je Spirit zapravo izgledao dosta bolje ovaj turnir. I sad meni malo bio smešno onaj Tnirov intervju tipa posle prvog meča kad su odigrali kao Sotvik kao ne sme nešto mnogo da menja, ali ćemo kao igrati malo slobodnije, pa mislim to je njihov glavni problem bio i do sada. Oni su si igrali onaj neki robotski kanter, kao da imaju skriptu if A do B, nema nikakve slobode. I sad kao to je najbolja stvar koja može da se desi za Spirit sa igračima koje imaju, sa Donkom kojeg imaju, s tim što sam vidio da je on ipak odigrao nešto slabije. Jeste. Individualno, ali... Oni izneveri u finalu, oni širo, da su igrali prosek njihov, da su igrali, svašta bi moglo. Je li bolje delovao Spirit? Mnogo bolje. To u play-offu, taj poslednji meč što su igrali u grupu, u stvari to nisam gledao, ali četvrtfinale, polufinale, mnogo bolje. Pa mislim, ti sa Falconsima noć i dan. Mislim, Nikola u intervju je pričao, ovo je bilo totalno druga ekipa u odnosu na ono što smo igrali u grupi. Nebitno kako su Falcons igrali, jednostavno Spirit igrao mnogo drugačije. I mislim da je to Spiritu bio najveći problem, ta priča Donki, Širo protiv Nikole i Monesija kakav skor imaju, mislim da je to najviše zahvaljujući Nikoli na CT strani, jer su Spirit bio mnogo lak za čitanje i kako da se pozicioniraš i gde će da završe runde, tako da su uvek mogli da igraju dobro i nije samo da igraju dobro, nego kad imaš tu tako prednost da znaš manje više šta da očekuješ, onda ti je manji pritisak i mnogo ti je lakše da igraš individualno. Onda je Spirit došao u polufinal, oni su čak izgubili mapu od Red Canidza. Posle Falconsa izgubili Miraži, onda posle se to vratili, dobili G2 na kraju. I onda su i Mauz izjucali i onda protiv Falconsa tačno si video, znači da više rizika individualno preuzimaju i malo negde nasuvo, da zauzmu nešto, da ono što nije baš bilo karakteristično za njih. I Tnir posebno je igrao sa mnogo više samopouzdanja i neke mikropoteze je imao da je uzimao neki prostor i rizike, koji je rizike sansi, ali ima smisla, znaš, ima rezon za to što radi, ali opet treba da rizikuješ, da izvokuješ na timing smoke dugo, znaš, solo na te strani i tako neke stvari, ali mora tako se igra, po meni, mislim, onda je protiv Vitalitija na Miražu
u finalu imao par rundi ok, gde je imao taj neki play, onda kad je krenuo produžetak, lik je bukvalno, mislim da je samo rekao, ako nema ništa, ako je tišina na minut 10, idem. Odoh. Ja odoh, je nešto. I onda su ga ubili par puta ko budalu, mislim, i završio se tu overtime. Ali su svakako izgledali najbolje ove godine, ubedljivo. I dobar znak i verujem da je delom zbog toga iskreno što Hali nije tu, jer on stvarno deluje onako kao da je baš profesorski onako strog i da diktira tačno kako hoće šta da se radi, da se igra i sve ostalo, što iskreno mislim da ni jednoj top ekipi ne bi odgovaralo. Mislim da niko to ne može tako. Čak i Navi u Bladeovom sistemu igrači moraju da donose odluke i da donose inicijativu u zavisnosti od toga šta se dešava u rundi. To je cela poenta tog sistema. Ali ti ovako da imaš baš robotski, što si ti rekao, mislim, to nije nešto. Sigurno što se nekom igraču kao što je Dong sviđa da on kad bi sad raširio oseti da možda može da izađe ili da treba samo da se negde išunja, da proba da uzme timing, a ne čekaj da padne vatra, pa posle vatre flash, pa sad će da ti padne bomba da ti skine 60 healtha. Znaš što se dešava konstantno, njemu igra svaku rundu na dustu s 30 healtha, da li popije bombe u loveru ili na kratkom. I to, tako da je Spirit izgledao odlično i jedino je to ja ne sjećam se play-offa koji kao treba bude ludilo po ekipama i mečevima, sve stompovi, 2-0, 2-0, jedino eto te prve mape u finalu su bile interesantne, bile su blizu. Dobro, i Vitality Furia su imali onaj Ancient, ako se ne varam, isto je bilo nešto... Pa dobro, da, to jeste, druga, da, jeste malo... Sad već računamo da Vitality igra svih 7 mapa, ovo je već četvrti put da puštaju Ancient. Mislim, znam da su to uradili protiv Aurore i Furije koje isto tako ne igraju te mape. Mislim da je Apex lud za to. Zato što je u tom trenutku protiv Furije ti banuješ Miraž, oni se muče na Miražu. Ja ne verujem da bi ga oni pikovali. Da je on banovao Ancient, ne verujem da bi pikovali Miraž. Da nije Zajevu imao onu rundu gde je ubio 3 lika, Juri je rešio 1-2, bilo tipa 10-9 ili tako nešto, uzme full Vitality, to im je poslednji full, ovo je nešto B, neki kon, nešto onako, umru im prva 2 lika i Zajevu ubije 3 lika za 2 sekunde s kalašem i 3-2 reše, vrata ovima reset i dobiju 13-10 ili 13-11, tako nešto. Da je bilo 11-10 može čak za Furiju, ne znam. Ali oduševio sam se kako je Juri, ako pričamo o onoj rundi protiv Zajvua u prstenu, jel, na sajtu. Da. Dobro, ne znam to publika, druže, surovo publika. Jeste, sa Mezijem. Znači, Beograd je mala maca za Brazilce. Da, baš mu je publika pomogla da ubije Mezija, ali protiv Zajvua bomba plentana tako da on kao može da defa, Zajvu ima snajper, mislim da ima snajper, ali tako? Imao, ali mislim je prebacio na kalaš. Moguće. I Juri pipa bombu, ali se vraća, pušta bombu i vraća se da gleda u bombu, jer zna da u tom tajmingu će Zajvu da preskoči, da proveri da li pikuje. I taman kad se Zajvu vrati, izlazi na njega baš 300 IQ. Baš se oduševio klačem Juri Igor. Ima dobro polufinale, da. Ja sam samo video u četvrtfinalu Vitality Navi. Ja ne znam da li se slažeš. Šta smo gledali? Vitality Navi bilo SL Pro Liga, ne? Rotterdam final. Rotterdam. Gde je realno, po mojom mišljenju, Navi kako je odigrao, verovatno bi dobio bilo koju drugu ekipu osim Vitality. I odigrali su dosta dobro finale, a opet 3-0 za Vitality. Izgubili su mnogo drugih forsova i ostalo. I onda sad dolaziš, igraš protiv te ekipe u četvrtfinalu, izgubio si od Falconsa u grupi, pritisak, igraš za Grand Slam, cela ta priča za Vitality. I taj Navi, mislim, kao da kažeš, bili su blizu prošli put kad su igrali protiv tebe, dakle možda su te nešto kao pročitali i šta god. I prvu mapu Zajvu izbaci 30. Za 20 rundi. Da. Toliko, koliko je bilo, 13-5 ili tako nešto je bilo, lik imao 30 fragova. I onda pomislim, ona priča to, ne znam, od tvoje kolege Mau i kao, nema cultural impact. Zajvu ove godine, ili nije samo ove godine, nego tipa i onaj Melbourne finale prošle godine, sa onim klačem na njuku. Nerealno, u kakvim situacijama se ne boli i dalje uopšte. Brate, ljudi ne kapiraju, razumeš, igraš Cluj. I oni u Cluju u play-offu igraju protiv Aurore, Mongola i Parivisiona. Slušaj, pa ti da si igra umesto Zajvua, oni bi ih, dobili sa tvojih 4.500 ela. Sad hoću kažem, u pola tih mečeva on ne mora nešto specijalno ni da radi. Razumeš, oni su jednostavno toliko bolji od svih drugih da on igra, ne nikakav pritisak, ne osjeća da mora da odigra, ne znam kako da bi pobedili. Jednostavno ulaziš na server i znaš, imao sam ja takve momente u ekipama, znaš šta god da se dešava u meču, ti ćeš na kraju pobediš. Jednostavno, toliko si dobar,
trenutno toliko imaju svi, toliko imate samopouzdanje individualno kao ekipa i toliko si bolji od svih ostalih, kapiraš. I onda dođe Rio gde se buče protiv G2 sa stand-inom, izgube mapu, za malo da izgube meč, izgube od Falconsa, kapiraš malo i šta Zajv uradi u četvrtfinalu na prvoj mapi, dođe ima 30 fragova. Čim malo baš krene, razumeš, jer je malo bilo kao, ajde kao, znaš, šta je ovo, znaš, hajde bre, hoćemo, znaš, osvajamo taj Grand Slam, smo došli ovde, leteli do Brazila skroz. I kad pomisliš da možda i nije sad nešto, ne znaš šta, on te podsjeti zašto je najbolji igrač na svetu jednostavno i ne postoji ništa u Kanteru što on ne može da radi. Što ne može da uradi na vrhunskom nivou. Ok, ne može možda da in-game liduje, ali sve na ovako igrački ne postoji, nema slabu tačku. Slažem se i mislim da je debata go-to negde sada već jasna, da je Zajvu prešišao sve koji su bili ispred njega ili rame uz rame, ali jedna stvar, ne tako davno pomenuo si Pariz, na konto stikera si pomenuo, ali ovo je druga priča. U Parizu je bila tema razgovora da Zajvu u play-offovima i najvažnijim mečevima ima problem. I to je negde još jedan razlog što treba pohvaliti Vitality kao organizaciju, jer očigledno su ljudi radili sa njim. I tada priča da Major nije u Parizu, Vitality ga ne bi osvojio. Posle toga su samo pokazali da to nije istina i da je Zajvu postao igrač kakav... igrač za kakav, ne znam kako ovo da formulišem, za kakav ima potencijal da postane. Dobro, ali ispunio je svoj pun potencijal. Mislim, to je bilo tačno da je cultural impact, više je malo na konto toga i mi smo o tome pričali kad je bio, da kad je bila Pro Liga, smo seli tamo dok si još bio taj Vitality sa Zonikom i Dancima i sve. I onda je Zonik sad u Rio su imali dobar isto podcast, treneri Exta, Zonik i Blade. I pošto su Zonik i Exos obojica bili treneri Zajvu, pa su se dotakli i te teme i isto tad su pričali o tome da je Zonik teo da ima malo veći ego, da malo više znaš, a to što su ljudi pričali on protiv Simpla, njega boli uvo za sve te stvari, ali da treba malo da ga čačne, znaš, da imaš malo tu neku vatru u sebi i u tome je postao dosta bolji u zadnjih par godina i definitivno od prošle godine video si u nekim tim turnirima, u finalima različitih turnira, da li je to malo Melbourne, da li ovde, jednostavno kako vidi da se možda malo ekipa muči i da uzima stvari u svoje ruke u smislu poteza, znaš, da namerno je agresivniji, namerno preuzima više inicijative možda na CT strani ili nešto, jer shvata da je na njemu ta odgovornost i svestan je svojih sposobnosti, mislim, i hoće napravi razliku, tako da se definitivno ta promena videla i nije to više sad samo neka priča da je on kao super, ali ne upravo ili nema toliko momenata ili nešto, mislim, to je prošlost. Davna prošlost. Bližimo se 2 sata. Drugom satu. Da, proletelo. Imam utisak da bi mogli da pričamo još 2, ali... ajde onda da nekako prepustimo tebi u potpunosti reč, samo da pokrijemo možda ove ostale ekipe koje nismo u ovoj priči, Falcons i FaZe. Mislim da smo ostali nedorečeni za FaZe. Šta bi to FaZe mogao da radi? Pomenuli smo da će Twists tu da preuzme IGL-a. Natua su najavili kao zamenu i mene dodatno zanima prvo šta misliš o tome i drugo šta misliš gde bi Kixan mogao da nađe svoj dom. Ja sam čak mislio da bi to mogla bude razmena 1 za 1. Karigan Kixan. Pa i meni je to palo mislim kao deo paketa za sve to za FaZe, otkud znam. Ne znam koliko tu sad igrač može da se pita, znaš, u tako tim nekim dealovima, pošto Elish Twist, to je bilo obostrano, pa nije bilo nikakvih problema, Malbs, Nerds, ista priča. Ali šta po meni FaZe mora, jer na konto ove priče o Vitality kao organizaciji i sve ostalo, ovo im je prilika da idu u full rebuild. Znači prodaju Frozena nekom za neku dobru lovu, sigurno su od Falconsa i ipak dobili nešto solidno za Karigana, da pričaju sa Twistom, da vide hoće on da bude sada IGL ili neće, znaš, jer moraš da vidiš ko ti je IGL za budućnost i ko ti je snajper neki za budućnost, to su neke glavne stvari. Doveli su NKJ-a za trenera, mislim da je to možda meni signalizira više neka ekipa sa mlađim igračima koje onda treba razvijati više nego sad neki superstarovi, znaš, koji su već izgrađeni, koji imaju možda malo ego i sve ostalo. Tako da to ne moraju ni core da sačuvaju. Mislim, oni su toliko ispali na rankingima, imaju sad tih par turnira do kraja sezone, ali posle Majora mogu menjaju šta hoće da menjaju. Tako da naprave neku strategiju, što će biti teško za FaZe, znajući kao organizaciju,
dugoročno kako hoće da im izgleda Kanter, mislim, divizija, znaš, koji će identitet da imaju, jer mislim da nisu u mogućnosti, šta god onaj lik pričao na streamu, da imaju pare, kao mi imamo, nismo Falcons ili imamo pare, druže, potroši neke onda, mislim, ako ih imaš, zašto ih čuvaš? Za crne dane. Za streamere, najrazličitije. Jao, znaš, tako da više mi deluje da to, mislim, ok, Neću, pričalo se za njega, tu je potencijal, talent, ok, taj od tog NC-a ništa nije bilo, ali ne mora da znači individualno dobit će šansu malo tu da se igra, onog Jacoba može u Game of Legends sa Snacksom da ide, ali tako nešto, neka mlađa ekipa. I onda u takvoj nekoj varijanti Kiksan, ja mislim da on i dalje, nije on gotov sa Kanterom i sve ostalo. Mislim da ima prostora za napredak i mislim da za njega možda je bolja neka ekipa gde su malo mlađi igrači, gde ono će da ima malo više kontrole i možda neće ljudi toliko da mu se mešaju u to kako on hoće da igra Kanter. Znači mora da ode negde gde trener i organizacija i ta ekipa će da igra Kanter kako on hoće da se igra Kanter. Ja sam baš imao drugačiju ideju. A to je da ako Navi nema u ovom trenutku realno nešto mnogo razloga da menja, ali da odiš malo mlađeg in-game lidera, realno je, ja bih rekao, Kiksan individualno i bolji od Alexi Bija. Ja mislim da bi Kiksan i Blade dosta dobro sarađivali. Jer mi deluje da imaju negde sličan smisao za Kanter u smislu slično viđenje kako to treba da izgleda. Pa ne znam, u situaciji gde se slažu i gde je njemu okej da to kako Blade hoće da se igra, da se to poklapa sa onim kako on hoće da igra, da, definitivno opcija. Samo nisam siguran koliko tu se još poklapa. Još tipa ako možeš Alexi B da prodaš u neki mouse ili Čekaj, Liquid. a zar nije Alexi B najavljen, mislim ja sad ne znam, opet možda su priče i ostalo, koje nemaju pokriće, ali ja sam čuo nešto da Alexi B treba dovođen u vezu sa Aurorom. Jer je Voxic trebalo u FaZe. Da je vode nešto u FaZe, to je da oni su Majera i Voxica hteli da se reše, da dovode Molodoja i Alexija. Voxic u FaZe, je li tako? Da, taj deo mi nije bio jasan za Molodoj uopšte, jer kao zašto bi prihvatio to? Da, Molodoj. Zato je rekao Sponge da je ono zvučalo nevjerovatno, ali to je što je on čuo od nekoga ko nije nepouzdan, mislim izvor, kao nije mu rekao Pera. Znaš šta sam čuo? Ja ne znam koliko bi Aurora mogla više novca da ponudi. Jedino mi to ima smisla kao da su ga nešto duplo platili više od Furije, jer kao takmičarski... Ruki nemaju sad neki koji ugovor. Oni kad su ga potpisali, znaš šta misliš da je Molodoj posle 3 meseca dobio novi ugovor? Ali koliko bi dugoročno Molodoj mogao da potpiše ugovor sa Furijom? Ne verujem da je to bilo nešto kratko na godinu dana ili slično. Pa nije, 3 godine, ali opet... Sigurno on ima tu nešto još da odigra. Više je to da on neće teti sad ide sa Fallenovom penzijom, on će teti da ostane tu dok igra. Tako da mislim da zbog toga to nije baš opcija, ali nikad se ne znam. I luđe su se stvari dešavale. Mene zanima, znam da je Peca bio ranije, ali možda će morati onda uvede ban na fudbal, ko što je na Facebooku. Ali ne znam da li na fudbalu, i meni je to palo na pamet. Ja sam se čuo sa Nemanjom, pa su se nešto ispričali, jer sam ja imao vrlo sličnu povredu. On mi kaže, da ja već kao stojim kao na nozi. Ja rekao, vrate, kao lezi od mori. Ne insinuiram ništa, zapravo insinuiram, samo ću kažem da je bio i Uskrs tad. Je li tako? Pa malo porodica, malo važan praznik. Šalu na stranu, on je čovjek profesionalac, ali ne znam, i meni je prošlo kroz glavu da igra fudbal. Čovjek fudbaler. Svakako, da se vratim na pitanje, ja mislim da ima tu opcija za Kiksana. Ja mislim da on ne da nije završio, mislim da će on dobiti čak možda i neku dobru ponudu. Ja ne verujem da je iko doživljava ovo kikovanje Kiksana kao užasan je i to je to. Mislim da prosto Falconsi za njega baš nisu bili ekipa po tipu igrača i sve ostalo. Imaš tu neki Liquid u kojem ja mislim da Sjuhi od odlaska iz Mauza ništa nije pokazao. Liquid ništa nije bolje odigrao, Sjuhi individualno ništa posebno. A oni ga potpisali na dugi ugovor posle mesec dana, jer on je prvo došao na pozajmicu. I oni su ga odmah produžili. Okej, brate, ako ste toliko oduševljeni, ne znam šta ste videli za mesec i po dana. Ja, na primjer, taj Mauz, ja nešto ne verujem da Xerxe može, ne znam, kako da povede FaZe-u, treba in-game leader. Ima tu opcija. I volio bi Kiksana da vidiš u Mauzu. Pa mislim, što da ne... Pa nekako mi ogadili mi Mauzi, onda Kiksana tamo, znaš, malo, bojim se da se ne utopi u pa mislim, ja trenutno Mauz ili ajde do sada Mauz samo sam gledao i nervirao se kako mogu da budu takvi kakvi jesu.
dajte nešto, ali kao kad bi Kiksa otišao, pa bi bilo Impuls možda neki, malo... da, impuls života da unese. Dobro, ostali smo dužni našim gledalcima jedino još malo komentar za G2. S obzirom da su igrali bez Nemanje i zapravo nije to izgledalo loše uopšte sa Sam Pajusom koji vodi, čak je malo počeo i dubije. Dobro, generalno bolja forma za Španca nego u posljednjih x meseci, 6 meseci recimo, i sad sa Nercom. Kako ti to vidiš? Pa dobro, to je win-win bio trade, ja mislim, za obe ekipe i za igrače isto. Jer Malbs ne može da bude, mislim Nikola. Malbs nije neko ko može da kontroliše sa igrače, razumeš, na CT strani, da priča, da proziva, da radi, to ne. On treba da bude ko Flamesy. Da igra enkora na CT strani i da igra Space Takera, entry na te strani, da što više koristi aim, što je moguće, da mu neko drugi priča šta da radi i onda ide i da ubija. To je to. I ako ga u te uloge staviš, možeš dosta da dobiješ u njega. Pa videli smo u G2 sa Nikolom i Monesijem kako je igrao i bio top 20 za jednu sezonu, maltene. Tako da to, a opet Nerc s druge strane, neko ko malo više može da preuzme inicijativu, da pomogne Nemanji u mid-roundu i na pušci da nešto radi. Sa ovim trenerom ima istoriju iz NC-a još, pa iz Heroika malo. Ok, malo se tu oni Nemanja preklapaju u nekim ulogama, ali da se radi Nemanja, ćeš da budeš IGL, morat ćeš malo da, menjaš možda role, pozicije i sve ostalo, zato što su im bile te strane malo onako po meni previše isto setovano, previše iz freestyle-a se zna, ba ćemo ove smokove, pa ćemo ovo i završavamo rundu tu i tu, ili ćemo uradimo odmah ovaj B-split brzi ili zakasneli. Nema dovoljno defaulta, i da onako skupljaš info i vidiš šta se dešava, pa onda da imaš neke završnice i sve ostalo. Vidjet ćemo da li sad sa Nercom, možda im je bio problem što nisu imali igrače koji će da u mid-roundu preuzmu inicijativu neku na pušci, osim Nemanje koji je opet negde uglavnom na drugoj strani ili negde sa strane na mapi. Tako da ćemo da vidimo. Oni su ekipa koji bi trebalo da imaju visok pod, da budu solidni, a plafon treba da im bude upitan u zavisnosti od toga kako igrači budu igrali. Individualno, koliko mogu da iznesu. To što Sam Pajos igra malo bolje, plus Heavy God je u principu konstantan, pa ćemo vidjeti u ovoj novoj kompoziciji. Recimo, onako kako ih upoređuješ, oni bi trebalo da ti budu ono što je bio Maus, a nadaš se malo bolji, da mogu na dobar dan neki da pobede Vitality, ko što su ih već pobedili u Blastu, jednom u finalu i tako da iznenade. Malo je teško vidjeti ih da u kontinuitetu budu najbolja ekipa na svetu, jednostavno zbog igrača, malo tog firepowera u poređenju sa nekim drugim ekipama, jednostavno nemaš Donka, nemaš Zajvua, nemaš Monesija, te neke igrače, znači onda baš moraju svi ostali, baš moraju timski da budu na jednom izuzetno visokom nivou, konstantno, da bi to nadomestili, jer vide koliko mečeva vidiš, da dođu ti Zajvu i Rob su 2-4, dobiju ti neku rundu, mislim, ili jedan od njih dvojice sam ima neke runde, to je luksuz imati takve igrače i ono što čini te ekipe tim što jesu. Dobro, Sojke, imaš možda ti nešto za kraj da smo propustili, da smo... Pa razmišljao sam da smo vrlo brzo zaboravili ono naše... može, ajde, može to. Pitanje, može, ali ne znam. Pitanje gledala, pa ne, dobro, nismo zaboravili, posljednje je bilo... Pa ne znam, smo pitali Pecu. Madena smo pitali, pa krenuli smo od Madena, čini mi se. Da nam je to bio zvanično početak. Top 5? Pa da, s tim što je ideja kao top 5, da daš idealnu petorku. Bila je priča u koju si ti uključen, da, ali Sojke, kažem ti 3.500 evra profesionalac plus ništa. Nemoj nakon sinoćnjeg Vesica sa Leškom malo manje od 3.000. Eto, ja kriva, ja dobro odigrao, ali nema veze. Ok, sa Jurićem. Taj ko ne može da se brani njega. Tako je. Tako da neka idealna tvoja petorka, to da nam postane praksa, da time završavamo otprilike epizodu. Petorka od čega? Možeš tipa u ovom trenutku, ali nema kažeš Vitality malo je bez veze. Aha, svetska petorka. Da. Da, ne može da se kaže. Ili recimo, ajde, pošto si bio trener, kojega bi ti da možeš sada da biraš igrače, sada možda ih treniraš. Da pobedim Falcons. Vitality. Falcons da pobediš, uzmeš Sjela, Notu. Da,
džejma. I ja ću da se sklonim, Belconog. neću da stanu ako može samo da dođe sa palicom iza ovih igrača. Šta znam, skoro sam, to su me i na HLTV-u su me na nagradama to pitali, pa je bilo kao ajde da ne stavim ono Zaivua i ostalo i sve to bez igrača Vitalitija, Nikola ko IGL, Monesi, Kesuke. ne, kako Kesuke. Tako Beat. Maden krenuo. Beat, kao vidimo kuda idemo, u kom pravcu idemo. Beat, Donk i fali mi još jedan. Ali, Neki aha, ne fali tamo. ti snajper, imaš snajpera. Fali mi snajper. Fali ti Enkor. Pa, imaš bito, fali ti neki Aha, ono da. soft anchor, neki... Ne, treba mi neki glue guy, brate. Daj mog Teses, brata brate. Tesesa, Teses, to ti brate. pričam. Tesesa, brate, tu Trojica iz Falconsa, a? da ubaci. Pa, da. Ne, koga. Frozen bi tu bio kao više ono nabadač igrač, razumeš? Mi to ne znamo isto da trenutno, bude. ali Janko je upravo ispričao Falcons 2027. Da, ima. A provukao je kao, pa ne znam, Da. Beat, ajde, kao. Tako neka. Sjećam se kad su to na HLTV bilo kao igrači koji, ali u svom prime-u. Pa sam uzeo bio prime Zipexa da mi bude glue guy clutcher, Kolda. Rain bi morao da uđe u tu neku. Stvarno, kako bez Prime Raina? neki. Jeste. Rain, vidjet ćemo šta će oni, Rain Mi ko smo baš IGL. fanboyevi Raina ovde. Da, da. Nas dvojica, da. Pa dobro, ja mislim smo pričali ti o tome, Teses je baš ono kao New Age Rain. O, može da ti odigra sve što ti treba, da ti odigra, neće nešto mnogo da pita, uradi to, on će da uradi. Ne mogu da ih poredim ono igrački jer mi ono karakterno nisu Pa, uopšte bliski, onda kao ne mogu da napravim tu paralelu. Dobro, vreme nam polako isteklo, iako ga nismo imali precizno zabeleženo, ali kao isteklo je vreme. Janko, Ti si rešio? Da. Pa ono, stvarno, imam utisak da smo se toliko zapričali da bukvalno ide još 2 sata sedimo ovde, ne bismo završili. Janko, gust raspored, porodica, nadam se da nam Ana ne zamera što smo te ukrali na ova 2 sata. Hvala ti puno što si gostovao i šta da ti kažem, ovdje imaš uvek otvoren poziv kad nađeš malo vremena od priče sa ovim strancima na engleskom, dođeš ovde kod nas da se opustiš i na maternjem izbaciš sve sa duše. Nema na čemu, hvala na pozivu. Počet ću da grindujem face i da bi opet mogao da igram sa Svojićem. A prvo dođeš do mene, pa onda sa Svojićem. Svojićem. Melo, pa možda onda nešto da... Malo po malo, zaslužit ćemo neki poziv. To je to, ljudi. Nadam se da ste uživali, mi svakako jesmo. Vidimo se u nekoj narednoj epizodi. Ćao!